Pozdrav svima, dobrodošli u novi podcast. S nama je Petar Veličković, Bog Petre. Znanstvenik, mogu te predstaviti onda? Ili, ok, znanstvenik koji radi u DeepMindu, o tome ćemo razgovarati zapravo o stvarima kojima radi. Vanjski predavač na Cambridgeu, gdje je i prošao i osnovne studije i doktorat u području umjetne inteligencije. To su nekakve teme na kojima ćemo se danas bazirati. Ono zbog čeg smo zvali Petra i zapravo dvije stvari koje su mi tu bile zanimljive. Prva stvar je, otišao si na studij odmah van, dakle nakon završetka srednje škole, gimnazije. I upisao si doktorat nakon završetka osnovnih studija, što nije neka stvar koja je standardna. Dakle, htio bih da malo o tome razgovaramo. I druga stvar koja je bila jako zanimljiva, a to je bacio sam pogled na tvoj Google Scholar profil i vidio sam tamo znanstveni rad koji ima 10.000 citata. Što je jako zanimljivo, sam da stavimo u komparaciju, što sam tražit neki povijesno veliki rad iz područja elektrotehnike, recimo, koji ima 10.000 citata. I naišao sam na Shannonov rad, u kojem je dokazao Shannonov teorema o uzrokovanju, dakle da moramo uzrokovati barem dva put većom frekvencijom nego što je najveća frekvencija u spektru. Taj rad ima 11.000 citata, a riječ je možda jednom od najbitnijih radova u povijesti elektrotehnike. Samo da kompariramo šta znači 10.000, s time da Shannon skuplja citate 60 godina, ti skupljaš na tom radu koliko 3-4 godine, čini mi se. Pet, ajde onda, sada je jasno, onda je sad sve okej. Pa, dobro nam došao, idemo prvo na taj dio prelaska iz srednje škole na faks. Dakle, završio si matematičku gimnaziju u Beogradu i nakon toga si se odlučio ići van. Zašto? Pre svega, bolje vas našao, hvala puno na pozivu na podcast i pozdrav svim gledaocima također. Što se tiče odlaska u inostranstvo, tu je pre svega bio jedan jako važan faktor što sam ja tada sam znao, nakon 4 godine matematičke srednje škole, da ja zapravo nisam toliko veliki talent za matematiku, ali zato me računarstvo, računarske nauke su me jako mnogo privlačile i ja sam želeo studirati računarske nauke. Ali ja sam video, barem u Beogradu tada kad sam bio tamo, koje su meni bile opcije za bavljanje računarskim naukama. To je bio ili matematički fakultet, ili elektrotehnički fakultet, ili mašinski fakultet. Znači, to su sve neke opcije koje u nekoj meri imaju neko računarstvo, ali to nisu računarske nauke kompletno u tom smislu da se radi ne samo i programiranje, nego da se radi i, šta ja znam, teorija informacija i teorija izračunljivosti i složenosti i sve te, po meni, jako važni aspekti u školovanju jednog računarskog naučnika. Svaki od ovih kurseva ima po malo od toga u različitim godinama, ali mora u isto vrijeme tu da se napakuje ili malo matematike, ili malo elektrotehnike, ili fizike i tako šta sve ne. I ja sam shvatio da ukoliko ja želim da radim pun kurs računarskih nauka, barem tada, moguće da su sada stvari malo različite, ali tada u 2012. meni je glavna opcija bila da zapravo studiram negde u inostranstvu, zato što u inostranstvu su postojali computer science kursevi, takozvani, i konkretno, eto, na univerzitetu Cambridgeu, to je bio jedan univerzitet na koje sam se prijavio, sam uspeo da dobijem i ponudu za osnovne studije i punu stipendiju, što je tada bilo jako važno, pošto su cene izuzetno visoke za non-home studente. I tu je nekako ta priča krenula. Super, ovo kad si rekao zapravo da ako hoćeš malo computer science-a ili malo matematike ili malo elektrotehnike, čuo sam da ima ljudi koji onda upisuju jedno i drugo kako bi zapravo sakupili taj neki computer science, ajmo reći, background. Jeste, dosta mojih kolega iz Beograda koje interesuje računarstvo, značajan broj njih, potpuno nezanemarljiv, su zapravo bar na početku upisivali dva fakulteta odjednom. Između ostalog, zato što nisu mogli potpuno da se odluče koji smer je onaj koji je bolji i onda je lakše na početku upisati dva pa se kasnije odlučivati i tako dalje. Dobro, to nije lako gurat, mislim. Nije, to dovodi do burnouta samo tako, to koliko sam čuo. A nisu što došli do posla, a već su izgorili, da? To je odnosno zanimljivo, da. I došao si na Cambridge, znači dobio si punu stipendiju, to je veliko olakšanje, budimo realni. Došli na Cambridge, upisao si computer science i to je onda standardni bachelor 3 godine, jel? Yes. Koji se bazira baš na computer science kolegijima, mislim, mora biti tu i matematike, jel? Dakle, u nekom smislu, ali nema izlaska u, recimo, malo elektrotehnike ili tako nešto, ne? Mislim, u srži nema, ali radi se onaj deo matematike i onaj deo fizike i onaj deo elektrotehnike koji je značajan za računarstvo. Znači, mi, recimo, u prvoj godini smo imali kurs koji se zove
digitalna elektronika i mi smo tu učili kako fizički da napravimo logička kola. Na onim breadboardima sa žicama, otpornicima i tako dalje. Znači mi definitivno jesmo radili neku elektrotehniku, ali to nije ni izbor za takva elektrotehnika kako bismo morali da radimo recimo na nekim studijama električnog inženjerstva. Slično, u drugoj godini smo radili computer architecture i za te potrebe smo dobili FPGA ove bordove i na njima smo morali da programiramo spojeve između žica i tako dalje. Znači, to je definitivno je bilo svih tih aspekata kad god je bilo potrebno. Matematika, naravno, mislim, računarstvo, pravo računarstvo je u velikoj meri zasnovano na matematici, ali to nije ta sveobuhvatna matematika kakva se može raditi na, recimo, studijama matematike, nego se rade vrlo specijalizovani tipovi matematike koji su bitni za razumevanje, recimo, programiranja i programskih jezika. Znači, da li je semantika, teorija tipova, teorija kategorija i sve takve vrste matematike se rade, dok one matematike koje nisu toliko važne za ono što je danas konkretno bitno u računarskim naukama, njima se pridaje prosto manji značaj. I da, dakle, fokus je daleko veći na ljudima koji će u budućnosti se bave računarskim naukama. Da, ovo mi je jako zanimljivo, jer recimo mi ovdje imamo integrirani zajednički sud, zajednički preddiplomski sud na kojem je i elektrotehnika, računarstvo, student na drugoj godini bira što bi od toga htio. I nakon toga mu se sve nekako dijeli na neki način. Dakle, i matematika mu je prilagođena ako bira računarstvo ili ako bira elektrotehniku i sve ostalo. Ali zanimljivo, rekao si digitalna elektronika. Da, recimo, kod nas isto slušaju baš u prvom semestru digitalnu logiku, dakle, gdje se učete neke osnovne stvari. A sad mi zanima što ste zapravo učili od matematike na prvoj godini. Recimo, kod nas jedni i drugi uče ono što bi rekli, što bi zvali matematičkom analizom, dakle, kalkulus ili kako se to već zove na Cambridgeu, i linearnu algebru kao osnovu nekakvog korištenja algoritama na računalu, da. Znači, na prvoj godini se, barem kada sam ja bio, to se stalno menja, naravno trude se da drže korak sa vremenima, ali šta se najviše radi u prvoj godini? Jer prva godina su ono foundationi za sve te malo specijalnije stvari koje se rade kasnije. U prvoj godini se najviše radi diskretna matematika. Diskretna matematika. Znači, generalno ono, reasoning over set theory. Znači, sa skupovima, donošenje zaključaka, da se radi rigorozni matematički dokaz. Mnogi studenti koji dolaze na Cambridge, pogotovo iz Velike Britanije, nisu imali dosta iskustva u dokazivanju. To je recimo nama u srednjoj školi možda malo česta pojava, ali oni, recimo, možda neki od njih nisu imali priliku često da napišu formalan dokaz nečega. Znači, baš diskretna matematika, na vrlo apstraktnim takvim diskretnim problemima se učimo induktivno kako da donosimo rigorozne argumente za nešto. Pa se onda u narednim godinama, druga godina je isto foundation year, ali tu se radi onda već specijalizovanije stvari, pomalo od svega, pa se onda ta diskretna matematika branšira u malu semantiku programskih jezika, malu teoriju tipova i tako dalje. Znači, malo je akcent, malo više na diskretnim stvarima, ali isto tako paralelno imamo nešto što na prvoj godini kreće kao verovatnoća, recimo. Znači, osnove verovatnoće i raspodela, pa onda to polako se prevodi u information theory i digital signal processing, koji naravno se zasnivaju donekle i na verovatnoći i na procesiranju signala. Znači, i to se sve radi, ali opet ide se tako od nekih. Znači, prve godine se rade osnove, diskretna matematika i verovatnoća, pa se onda u narednim godinama to razrađuje na osnovu tih glavnih početnika. Ne, ovo mi je super začuti. Zapravo, tako nekakav ono computer science studij koji je potpuno prilagođen računarskoj znanosti, od samog početka mi nemamo, ali polako i težimo prema tome. Tako da, ovo mi je jako zanimljivo začuti. A jeste imali ono standardno ono, matematičku analizu da se naučite te alate koji su zapravo postali potrebni i u vjerojatnosti i u teoriji informacija i tako dalje? Da. Kako ste to skupili, to znanje? Znači, to se ranije radilo, sada ne znam tačno kako su to napravili. Uglavnom je bilo da je u prvoj godini computer science kurs 3/4 computer science, znači 3 od 4 ispita su iz computer science-a, a 4. ispit se radi iz iste one matematike koju studiraju studenti fizike. Okay. Znači, tu se radi malo diferencijalne načine, malo linearna algebra, malo analiza, malo kompleksni brojevi. Znači, ono, osnove matematike koje trebaju jednom naučniku, bez obzira čime se bavi. E, to me samo zanimalo, zapravo, taj dio ste sakupili. Govoriš zapravo o stvari koje su jako zanimljive, jer stalno se mi to ovdje raspravljamo što je to od, ne znam, elektrotehnike što treba računarstvu, što je to od matematike što treba računarstvu. Uvijek razmišljamo iz te nekakve dvije perspektive, s obzirom da računarstvo, computer science, zapravo izraslo iz matematike i jednim dijelom iz elektrotehnike. Na neki način je taj studij onda spojen spajanjem
te dvije znanosti, ali computer science je znanost sama za sebe danas koja treba ono razmisliti o tome koji su njihovi temelji i kako ih zapravo izgraditi. Tako da čini mi se da su oni na Cambridgeu to barem ovako po načelno dobro napravili, a dobro ako nisu oni koje. Pa, mislim, da. To je razlog zašto sam odabrao studiran tamo. Baš sam proučio kako su strukturirali te godine i zvučalo je kao da je to pravi način da se obuči jedan računarski naučnik. Sad, da li će oni da idu u veštačku inteligenciju, da li će da idu u programski jezike, da li će da idu u security, to sad nije važno, ali osnove su tu. Da. Jesi razmišljao o još nekim sveučilištima ili ti je Cambridge bio prvo i jedino mjesto? Svako nije bio jedino mjesto zato što pre svega nije garantovano ni dobiti ponudu, naravno. Velika konkurencija, a stipendije još manje. Znači to je jako mali broj ljudi dobijao te stipendije. Oni više vole da stipendiraju ljude za master studije i za doktorske studije, dok za osnovne studije tu je ono više ako je neka to underrepresented grupa gde može možda malo da se pomogne, ali tu je velika konkurencija također. Dosta ima studenta i sa naših prostora koji se prijavljuju tamo. Sada kada se desio Brexit, ja mislim da svi iz Evropske unije također potpadaju pod istu kategoriju. Pretpostavljam da ne znam. Tako da, da. Ali što se tiče znači, izbora, znao sam da sam želeo studiram u Engleskoj. Između ostalog, zato što neki od tih, kada kažem, najvećih pronalazaka u oblasti računarstva u tim ranijim godinama su se desili u Velikoj Britaniji. I ono, za razliku od recimo Amerike ili Kanade, nije bilo mnogo daleko od kuće. Zato je bilo ono kao best of both worlds. Pa sam se prijavio na još 4-5 univerziteta u Engleskoj i mislim, dobio sam ponude od svih tih univerziteta, ali ono, kada je stigla ponuda od Cambridgea nije više bilo razmatranja od ovih ostalih. Tu se više ne bira, to se slažem, da to je. Ko da ETH da se javi ili ne znam, Princeton, tu mislim, više nema šta razmišljati. Za vrijeme tih osnovnih studija bavio se malo nekim znanstvenim radom ili? Zapravo, jesam u nekoj maloj meri, ali to je što je jako važno reći. Ja nisam imao neku veliku želju da budem naučnik, pogotovo sigurno ne na početku mojih studija. Znači, ja sam ušao u računarske nauke kao i verujem, neki od studenta FER-a takođe, išao sam na takmičenje iz programiranja, bavio sam se algoritmima, strukturama podataka i takvim vrstama računarstva. I meni je bila želja da ja steknem sve te osnove računarskih nauka i da se onda zaposlim kao softverski inženjer, možda nakon mastera ili tako nešto. Tako da ja nisam imao neke velike želje da postanem naučnik, nije me to toliko privlačilo, ali sam želeo da probam. Znači ono što se dešavalo, ja sam koristio, svako leto sam koristio da idem na raznovrsne prakse u različitim tipovima bavljenja računarskim naukama i jedne godine, znači nakon druge godine studija, sam zapravo ostao na Cambridgeu preko leta i radio sam istraživačku praksu. E sad, ta istraživačka praksa veze nema sa onim čime se ja danas bavim, to je bila praksa iz računarskih arhitektura, znači ovaj FPGA i slične stvari, pravljenje procesora koji imaju neke vrste memorijske bezbednosti i slične stvari. Nije mi legla ta oblast, zato se više ne bavim hardverom, međutim, bilo mi je jako instruktivno da vidim kako se na nekom mjestu kao Cambridgeu generalno obavlja istraživački rad i kako ta komunikacija svakodnevno izgleda i mene je to mnogo privuklo. Znači ja sam shvatio tada da me mnogo interesuje nauka, iako od tog konkretnog rada recimo nisam ništa objavio, nisam objavio nikakve naučne radove, niti sam imao priliku to sad dalje da nastavim, ali tada se prvi put javila ta ideja da bi možda bilo interesantno da nastavim na doktorat. I posle je sve išlo nekim svojim tokom. Kako si odabrao mentora i kako si odabrao područje? On je tebe izabrao. Znam da, onda zna se dogoditi da te primiti na predavanju, kaže, ono, kolega, ali biste vi možda kod mene nešto radili? Ovdje nije bilo te opcije, zato što predmet koji ovaj profesor predaje je tek na trećoj godini, a mi moramo da odlučimo mentora pre početka treće godine. Ja sam odabrao po oblasti, znači ja sam želeo da radim bioinformatiku. Razlog zašto sam želeo da radim bioinformatiku je opet, znači, vraćamo se na te algoritme i strukture podataka. Želeo sam, znači, to me mnogo privlačilo, ali sam želeo malo da se oprobam se ti algoritmi i strukture podataka koriste za neke baš ono realne bitne probleme. I onako uvijek sam znao iz takmičenja da je bioinformatika stalno spominjana kao jedan ono guiding example, primjer zašto učimo sve ove stvari, zašto učimo ovaj string matching i tako dalje, da bi smo mogli DNK da analiziramo i tako dalje. I znači, baš zbog toga sam stupio u kontakt, znači, sa Pietrom Liom, on je profesor računarske biologije na Cambridgeu, na mom departmanu. I on je vrlo otvoren, mnogo voljen za rad sa studentima. I šta se desilo jako brzo u prvih nekoliko naših sastanaka,
prvi sastanak mi je odmah rekao danas najuzbudljivije stvari koje se dešavaju u bioinformatici nisu više klasični algoritmi, mislim to je zanimljivo, ja to moram da predajem svake godine kao osnove, ali ako hoćeš da radiš nešto što je uzbudljivo i ono bleeding edge, nauči mašinsko učenje, veštačku inteligenciju. Znači tada me on prvi put pogurao malo u tom smeru, u kontekstu biologije radili smo. To je negdje 2014. To je bila 2014. na 2015. Da. I znači, to je bio prvi sastanak kad sam odlučio da se bavim mašinskim učenjem za moj projekat. I drugi moment je bio, on je, imam, pretpostavljam to neko oko, video je nešto što ja nisam video, ali na drugom sastanku me je odmah pitao, ima neku vrstu financija, da li bih ja želeo da radim doktorat sa njim. Znači, da li bih želeo da ne radim master, nego da idem pravo posle mog projekta da odmah krenem da radim doktorat. I tako je prilike krenula ta priča sa mojim mentorom. Znači, odabrao sam ga zato što sam teo se bavim bioinformatikom iz potpuno drugačijih razloga. Privlačila me biologija u srednjoj školi, bio sam dobar u biologiji, ali posle toga nisam uopšte imao priliku da se bavim time. A privlačili su mi algoritmi i onda sam na kraju shvatio, ok, mogu da radim na dobrim biološkim problemima, ali, ali bolje mi je da naučim machine learning i ono, odatle je krenulo sve. No, apsolutno, ovo kad si rekao da ti odmah na drugom sastanku nešto rekao, ok, znači čovjek dobro vidi, dobro je procijenio, to je super, ali tome i služi mentor, ja bih rekao, da vidi nešto što ti ne možeš vidjeti i da iz tebe zapravo izvuče ono najbolje što može, tako da u svakom času. Ja do tada na jednu liniju koda me nije video da nakucam, tako da nemam pojma šta je video, ali ja ću očigledno je video nešto. Pa da, ne, apsolutno. Mislim, što se kod kasnije pokazalo kao točno, tako da... Izgleda, jest. Ali bioinformatika je baš dobra stvar, jer si jako lijepo si rekao da on mora predavati ono standardne algoritme. Prije 10 godina to je bilo baš jako popularno, ali u tom nekom smislu ono klasičnih algoritama i slično. I onda je zapravo strojno učenje počelo ulaziti unutra, ali riječ je o ogromnim količinama podataka i svemu. Tako da čini mi se da je baš ta ono, primjena umjetne inteligencije je kao stvorena za biologiju u nekom smislu. Jeste, zapravo tu ću malo citirati ono, osnivača naše firme, Demisa Hassabisa, koji u suštini rekao fizika je oblast koju možemo opisati relativno jednostavnim ljudski vidljivim jednačinama i to je onda bilo okej da se napada tradicionalnim matematičkim metodama. E sad, kada dovedete to na skalu biologije, gde samo unutar jedne ćelije ima 150 različitih difuznih procesa i šta sve ne, organela i tako to, da ne spominjem na nivou celog organizma, tu onda, ok, možda postoji neka fizika iza svega toga, ali ne možemo to tim jednačinama opisati šta se tu dešava i tu zapravo na scenu stupa veštačka inteligencija kao sistem koji može detektovati te zakonitosti čak i kada ne možemo jednostavno da ih zapišemo. I zato dalje. Ja se potpuno slažem sa tim, znači biologija je možda jedna od ključnih oblasti gde možemo mnogo da utičemo sa ovakvim metodama i mislim AlphaFold je jedan standardan primjer toga. Naravno. Da, ali ovo si isto jako lijepo rekao, ljudi imaju neku tu percepciju ono, fizike kao nekakve. Mislim, fizika od najmanje skale, relativno zatvorena teorija, nešto znamo puno o tome, do najvećih skala, opet znamo nešto o tome, jednadžba koja opisuje, ili sustav jednadžbi koja opisuje gibanje ono, cijelih galaksija i dalje stane na ovakav komad papira, dakle o tome znamo sve, a opisat način funkcioniranja najobičnijih organizma je zapravo nešto izvan našeg domašaja u tom smislu da opisujemo jednadžbama. Ja. Tako da je primjena umjetne inteligencije tu na tim podacima zapravo kao stvorena. I imam neki osjećaj, možda lupam gluposti, ali ono, biologija danas u tom nekom smislu modeliranja klasičnim metodama vjerojatno tamo gdje je bila fizika prije 350 godina, dakle na početcima, jel? Ali zato je došao ovaj drugi dio koji zapravo to sve kompenzira. Što bi se rekao, kao da se to ja često volim da kažem, kao da se bavimo računarskim naukama prije nego što su izmislili računar. Računalo, da, točno. Jer nekako... Baš sam čitao jedan zanimljiv članak, mislim da je bio kraj prošle godine. Profesor Jan Sprinstona, Vajnan E, zapravo objavio članak o matematičkom modeliranju i primjenjene matematici u 21. stoljeću. I tamo je zapravo opisivao koji su to nekakva tri stupa primjenjene matematike, dakle modeliranja, ali u različitim znanostima, kako se zapravo ono može koristiti. Rekao da su tri osnovna stupa primjenjene matematike za primjenu u svim drugim znanostima. Taj neki, ajmo reći, first based principle modeling, dakle Newtonov pristup, jel? Drugi je neki data driven modeling, dakle ono, keplerijanski pristup, ali sada imamo i algoritme koji to podržavaju, dakle strojno učenje neuronske mreže i slično, i numerički algoritmi koji podržavaju jedno i drugo, da li ćemo nešto simulirati klasičnim metodama, ali ćemo raditi ovo. Dakle, prvi put u povijesti nekako imamo sva tri stupa primjene matematike na razini kojom se može koristiti i primjenjivati u drugim znanostima. Biologija je tu kao, upravo kao stvorena za ovaj drugi i treći stup, jel? Da. Tako da nekako ono, taj dio modeliranja koji se može danas obavljati se prije 10-15 godina nije mogao. Super. Jel ti, kad si krenuo na doktorat nakon osnovnih studija, jesi imao osjećaj da ti nešto fali? Da mi nešto fali. Ili si neko to kompenzirao?
Pa, osim novca. Novca je definitivno falilo zato što ono, doktorski studenti i u Engleskoj se ne tretiraju poprilično dobro. Ja mislim da po današnjim standardima za ulazak u državu Britaniju, ja na mojoj doktorskoj plati ne bih mogao da uđem, dakle, jer sam ispod minimalca za vizu. Samo u Švicarskoj se doktorandi plaćaju kako spada, ovo sve drugo je. Da mi nešto nedostaje, pa mislim, svakako na samom početku, mislim, ja generalno od davnina patim od impostor sindroma, to od kad sam krenuo da idem u matematičku, kad sam shvatio da sam okružen tim talentovanim matematičarima koji razumeju sve to što meni baš ono ne ide mi u prste i to je to, znači nisam talentovan za to, pa onda na Cambridgeu gde sam ono išao u istu generaciju sa ljudima koji su ono već radili neke liderske stvari koje meni nisu ni pale na pamet tada, isto, sad u DeepMindu takođe, znači stalno sam ono na kraju sam shvatio da je to zapravo dobra stvar, znači stalno biti okružen ljudima od kojih možeš da rasteš, da naučiš nešto od njih. I ja kažem, znači u ovom momenta kad misliš da si najpametnija osoba u prostoriji, nisi u pravoj prostoriji više. Znači tu onda nema šta da tražiš. Tako da definitivno sam se osjećao za taj kao preskočeni master i odlazak na doktorat. Osjećao sam se kao da u nekom pogledu nisam pripremljen kao neki od mojih kolega koji su odradili celu tu formalnu priču, jer oni imali su priliku godinu dana polako da se aklimatizuju, da nauče kako da se radi research, istraživački rad u neki način gde te drže za ruku manje više godinu dana i da nije toliki problem ako nešto pukne. Da. Tako da doktorat nudi neke jako velike slobode, što je meni dosta odgovaralo. Ali opet, doktorat nudi jako velike slobode, što mi dosta i nije odgovaralo, zato što sam tradicionalno sam bio, što se kaže, kampanjac. Znači, nisam nešto mnogo aktivno učio i upijao informacije, dok ne dođe ispit i onda dve, tri nedelje pre ispita, tada se najviše gura i tada se sve uradi. Sad, odjednom u doktoratu ne postoje više ispiti, ne postoje više, barem na englesku, ne postoje više ispiti. Znači, imaš 3 godine da napišeš disertaciju i to je to. Kako ćeš ti to uraditi da 3 godine? Previše je daleko u budućnosti, ja ti sad padne na pamet, ja sad imam rok ovde, rok onda i to moram da guram. Znači, to je bio problem, znači jednom dobiješ toliko slobodnog vremena i ne znaš šta ćeš sa tim slobodnim vremenom, bar pogotovo ne na početku. Tako da ono što mi je falilo na početku definitivno je ta neka vrsta organizacije i iskustva kako da napišem neki naučni rad, nisam ništa ranije imao priliku baš ono ozbiljno da napišem. I sad sam odjednom trebao da pišem ono top tier radove da koji se šalju na velike konferencije i ja tu je bilo malo pogubno. A ljudi koji su bili oko mene, kao što rekao, koji su imali taj trening, dosta njih je znalo tačno šta im treba, znali su tačno šta rade. Ja nisam znao tačno šta radim tada. Tako kako da ti je mentor pomogao? Tome služi mentor da ti u tom trenutku da neku perspektivu, malo te povuče ipak za ruku i kaže ti, gle, ovako, ovo su nekakvi ciljevi. Ja? Ono što je jako bitno reći za mog mentora je da, mislim, to je za njega savršeno svojstvo. On ima 2 doktorata. Znači, jedan doktorat iz teoretske genetike, drugi doktorat iz kompleksnih nelinearnih sistema. Znači, malo biolog, malo fizičar. Takvi ljudi u suštini najviše i vole deep learning, objektivno govoreći, ali on nema tu direktnu ekspertizu u deep learningu ili machine learningu da je mogao sada da mi kaže ja bi trebao ovo da radim ili ovo da kucam. Ono što on mnogo dobar bio je bio mnogo dobar konektor. Znači, znao je mnogo ljudi, mnogo istraživačkih grupa i sa svakim je mogao da me spoji, šta god sam hteo, on je mogao to da mi ugovori. Znači, to je bilo jako bitno. Spojio me sa njegovim nekim master studentima koji su radili duboko učenje tada. Jer ja na početku mojih doktorskih studija nisam uopšte radio duboko učenje. Ja nisam znao kako se to radi. Mislio sam da ljudi kucaju C++ backpropagation od nule. Jel' tako? Znači, ja sam onda, dođe mi taj master student i kaže, pa znaš, postoji TensorFlow, postoji Coursera i Udacity, možeš da odeš da naučiš. Ja sam tada rekao, ok, ja bi ovim vjerojatno želeo da se bavim. Ja sam otišao na Coursera na Udacity i tamo sam naučio TensorFlow, Computer Vision i zato da prvi radovi koje sam objavio su zapravo bili iz Computer Visiona jer sam tako krenuo. Znači, jedna stvar koja je duše jako lepa za machine learninga, nije možda u nekim drugim oblastima, je da ti možeš bukvalno da odslušaš online kurs, vidiš neki naučni rad, malo promeniš jednačinu i dobiješ bolje rezultate i ti već možeš da budeš naučnik. To je zato što je i dalje deep learning malo na nivou alhemije, nije hemija, znači nije da ono potpuno razumemo kako sve funkcioniše, i dalje na nivou vidiš nešto, malo ga izmeniš i možeš da budeš naučnik. Znači to je taj... To je istina, ali tu se puno ljudi onda počne gubiti, dakle to je i prednost i prevara, dakle u nekom smislu, dakle, tako da...
Da, postalo je kao i, ja bih rekao, fotografija prilikom kad su se pojavili digitalni fotoaparati. Svako može napraviti fotografiju, da, ali nije svaka dobra. Tako da, ono, u nekom smislu je potrebno ipak proći nekakve temelje da bi se znalo o čemu se tu govori, naravno. Da. Ali je dobra stvar, kao što si rekao, da, ako nešto probaš, kreneš nešto malo mijenjati, dobit ćeš nove stvari. Tako da, ono, ima tu puno i pluseva i minuseva. Što ti se čini da je, ljudi nekako taj doktorat shvaćaju kao nešto gdje će sad riješiti neki veliki problem, jel? To mi se čini da je jako daleko od istine, ili barem jako daleko od potrebne istine. Čuo sam da u jednom intervju da si rekao jako, jako, jako lijepu rečenicu, u smislu da je najbitnije na doktoratu stvoriti mrežu. Zašto misliš da je tako? I slažem se s tobom, da, to je istina. Da, znači to je, slažem se ti, ja sam isto na početku doktorata mislio, ja sam da moram da pišem kao research proposal, to je formalni deo prijema na Cambridge. Znači mora, ali to nije nešto što te vezuje za istraživanje o kome pišeš u proposalu, nego to je samo pokaz, znači test, da ti umeš da identifikuješ otvoren problem, da umeš da analiziraš literaturu i da umeš da priložiš plan kako ćeš ti za 3 godine da rešiš taj veliki problem korak po korak i gde ćeš da objaviš rezultate. Ali šta sam ja na kraju napisao u mojoj disertaciji, veze nema s tim što je napisano u tom propozalu, ja to tad nisam mogao da znam. Ja sam mislio da malo failam, da ću malo da padnem taj doktorat zato što sam krenuo da skrećem sa teme. Ali to je zapravo bilo baš ono što je bilo potrebno, znači to skretanje s teme. I sad te poente o tim velikim problema, ja mislim da doktorat može biti mesto na kome dosta doktorskih studenta uspevaju da reše neke jako važne probleme tokom doktorata. Joe Nash, recimo, ja. Da, mislim, jednostavno zato što često i profesori imaju neke velike ideje, ali oni su sad u tom stadijumu karijere gde imaju studente koji će da guraju taj rad za njih i ne moraju oni da se uključuju u to toliko. I ako ste na pravo mesto, u pravo vreme, u pravoj research grupi, može da se desi da vi napišete prvi rad, gde ste prvi autor, gde rešavate neki važan problem. Ali to nije važno. Zašto to nije važno za doktorskog studenta? Zato što doktorat nije sam po sebi neka kruna koju ćete da nosite ceo život, koja onda kaže, ok, ja sam doktorirao, ja sam najveći car. Jel? Šta se zapravo dešava? Doktorat je ulaznica. Znači, dobijanje doktorata je ono što vam da kredibilitet, da onda možete da nastavite da se bavite istraživačkim radom, i po meni najuzbudljivije stvari se dešavaju posle doktorata. Apsolutno. I to je isto, da, to je jako važno reći, jedan isto jako dobar citat koji sam ja čuo, having a PhD is no big deal, all of my friends have PhDs. Znači, oni koji se zaista ozbiljno bave naukom i dobiju doktorat, oni će da se kruže oko ljudi koji su dobili doktorate, i to više nije toliko specijalno u smislu okruženja. Tako da, zašto je bitno graditi mrežu onda? Znači, doktorat, sa druge strane, je jedno, kako kažem, najslobodniji period u karijeri mladog naučnika, gotovo sigurno. Znači, šta god vi radili posle doktorata, slobode će biti manje. Znači, bit će ili neki constraint od para koje dobijete u fundingu, ili od firme za koju radite, ili konsultacija i tako dalje. Znači, baš je ono... Biće manje vremena, ako si na faksu, znači nastava, tako da ono... Da. I zašto je dobro iskoristiti to vreme? Mislim, treba razmišljati o velikim problemima, ali uvek ćete razmišljati o velikim problemima. Ono što je dobro je, univerziteti barem ne ograničavaju toliko s kim ćete stupati u kontakt, s kim ćete praviti kolaboracije, gde ćete putovati, gde ćete raditi prakse. To treba, to moj mentor mnogo podržava, to treba izgurati do maksimuma. Znači, treba proširiti mrežu što je više moguće, jer kad se dobije doktorat, kad se dobije taj papir, retko ko, osim vrlo retke disertacije, se zapravo čitaju, ljudi uglavnom ne čitaju te disertacije nakon što su gotove. Evo, nema reći na glas, gledaju nas ljudi koji još nisu doktorirali, ali to je istina. Evo, ja sam tvoju otvorio, da, ali ti moju nisi, ali dobro, nema veze. Ali ne, mislim, poenta je u tome šta ostaje posle doktorata najviše. Bez obzira da li se disertacija otvorila ili ne, je ta mreža. Znači, ti ljudi, gde god da putujete u svetu, na kojoj god konferenciji da idete, s kojima možete napraviti saradnju, s kojima možete ono, da čak da tražite neke usluge ukoliko su potrebne, ako hoćete neki workshop zajedno napraviti, znači, to je ono što ostaje. I po meni, ljudi koji su najmanje uspeha imali na doktoratu su ljudi koji su ostali unutar svoje grupe i nisu ništa pokušavali da rade van te grupe. To je recimo neki moj stav. Pa da, je ovo nekako građenje te, mislim, znanost je kolaborativna.
Budimo realni. Dakle, rijetki su ono lone wolf neki koji radi u svojoj sobi kao Andrew Wiles i onda riješi posljednji Fermat teorem. Mislim, to se ne... Budimo realni, to su outlieri. Dakle, znanost je ponajprije kolaborativan posao u kojem se razmjenjuju ideje, metode, tehnike, u krajnjoj liniji i nekakvi fundings, ono, dakle, nema ništa bez toga. Dakle, građenje mreže, rekao bih, ono... Jedan veliki, to ono što bih nadodao na to, pošto pitali su me, bio sam u Crnoj Gori, sam držao jedno predavanje pre par mjeseci, i pitali su me šta bih ja promijenio u obrazovnom sistemu, recimo u Crnoj Gori, da bismo mi bili kompetitivniji na naučnoj sceni. Pa ja bih rekao jednu stvar, a tu je i Cambridge isto kriv, na osnovnim studijama do neke mere, nas uče malo u tim ranijim stadijuma obrazovanja da mi budemo kompetitivni, da se mi takmičimo ko će da bude prvi na listi. Cambridge je donedavno objavljivao javno liste svih studenta koji su radili ispite i ima sortirano ko je prva klasa, ko je druga klasa, znači izađe ti ime na listi i tu se odmah boriš sa drugima za to mesto, jer su relativni bodovi uglavnom. Znači nije sad ono da svi mogu da budu prva klasa, nego najbolji 25% je prva klasa i tako funkcioniše. I sad je tu jedno veliko pitanje. Kada sam ja, znači, iškolovan u tom okruženju gde dobijam bodove ako sam bolji od nekog drugog, kako ću ja onda da odem u nauku i da krenem da onda sarađujem s drugim ljudima kad su meni izgrađeni incentivi takvi? Znači, ako bi nekako uspeli da napravimo obrazovni sistemi na univerzitetu, a možda i pre univerziteta, da se ljudi vrednuju po tome koliko su sarađivali, koliko su možda čak radova objavili sa svojim kolegama i tako dalje, ja mislim da bi mi prosperirali daleko više. Jer ja sam morao, što se kaže, da unlearnujem gomilu stvari koje sam naučio na studijama kada sam krenuo na doktorat. Jednom više nije bilo da ja sam sa mojim mentorom možda objavljam stvari, nego moram da budem u radu sa 10 ljudi recimo u isto vreme i tu mora da se radi čak i neka vrsta people managementa, što se kaže. Kako to radite? Nikad ranije nisam znao to da radim, sve sam samostalan bio po tom pitanju. Sad, da, mislim, ovo kompetitivnost koju si naveo u nekom smislu i dobra, jer te tjera da budeš bolji, ali pitanje je u kojem trenutku postane ono, nekorisna za tvoje daljnje školovanje. Rekao bih ono, poslije prve godine svakako više nije. Nije dobra, ali da, pitanje je kako treba izbalansirati. Tako je, da taj balans je zapravo ovaj nekako najteži, jer normalno je da su međusobno firme kompetitivne, u nekom smislu je ok da su i studenti između sebe kompetitivni, kako to zapravo pomiriti, mislim, rang lista je dobra nekoj firmi koja dođe sa strane, jel, dakle, kada je kontaktirati ljude, jel, ali to za budućnost znanosti svakako nije dobro. Ok, i sad završavaš doktorat, izgradio si neku mrežu vrlo veliku, bio si na nekim praksama putem, nešto si vidio. Kako se odlučuješ za prelazak u industriju? Da, to je jako dobro pitanje. Ja sam u neku ruku krenuo da radim doktorat zato što sam hteo da idem u industriju. Mislim, trebalo mi je vremena da se potpuno odlučim sa te strane, ali znao sam da sam hteo da idem u DeepMind, to sam prerešio manje više na početku mojih doktorskih studija, zato što, ovo sad jedna interesantna priča, znači ja sam na osnovnim studijama u Cambridgeu, ne radi se mašinsko učenje toliko malo, znači radi se good old fashioned AI, ono, fuzzy logic sistemi, knowledge baze, A-star i sve te lepe stvari. I naš 50-ih. Da, iz 50-ih godina to se možda zvalo AI-em, danas to zove engineeringom, barem po meni. E sad, dođe naš predavač koji kaže da, all of that deep stuff, deep learning stuff is pretty cool, ali kao to nije dan danas i dalje toliko sposobno rezonovati, to neće, evo recimo igra Go je jedan primer, to neće biti na ljudskom nivou bar još nekih 10 godina. I nije bio samo moj profesor takav, bilo je dosta vrlo renomiranih ljudi u veštačkoj inteligenciji koji su rekli ovo je neki grand challenge koji ćemo možda rešiti, ali treba će decenija. To je bila 2014-2015. 2016. ja krećem na doktorat i odmah na početku DeepMind igra challenge match sa Lee Sedolom, koji je jedan od najboljih svjetskih Go igrača svih vremena. I ja tada mojim očima, ono, bio sam vrlo uzbuđen oko toga, znači u 3-4 ujutro sam ustajao da bih gledao live stream u Koreji kada su to igrali i ja sam tada pred mojim očima video da nešto što meni moj profesor kaže da je nemoguće, da je zapravo moguće. Ja sam, opet, to je posledica te naše kulture, da mi ono primamo šta god nam sipa profesor i uzimamo to kao činjenicu. Znači ja uzimam kao činjenicu šta mi je profesor rekao da nema šanse da se ovo 10-10 godina i ja evo sada gledam ono pred svojim očima, ova firma je uspela da uradi nešto što je u mojom mozgu bilo nemoguće.
Znači, DeepMind je bila firma that makes the impossible happen. I šta sada ja da radim, nego da radim tamo. Hoćeš tamo, naravno. Hoću tamo da radim, mislim. Trebalo je napraviti neke korake da se dođe do tamo, ali to mi je bio cilj. Znači, tada sam već otprilike znao ne samo doći u industriju, nego u tu konkretnu kompaniju. Još tokom naredne godine sam još više iskristalisao to znanje, zato što sam shvatio da u takvim industrijskim istraživačkim laboratorijama se efektivno radi kao neki postdoc, manje više. Znači, akademska je zajednica manje više u velikoj meri. Ima neka minimalna birokratija, ali to je jako malo. Znači, baš je mnogo univerzitetska atmosfera, bez onih delova univerzitetskog života koji su barem meni bili malo komplikovani, recimo ocenjivanje studenta, to sam probao tokom doktorata i nije mi leglo uopšte da ocenjujem studente. Da predajem mi je mnogo bilo gotivno i zato sam danas zapravo uzeo tu dualnu poziciju sa Cambridgeom, gde sam opet pridruženi profesor i držim master kurs i tako dalje. Znači, to je sve bilo, taj deo volim. Znači, volim da držim predavanja, volim da edukujem nove generacije, volim da buildujem community i tako dalje. Ali taj neki deo akademije gde se borim za grantove, da moram da se borim za novac i da nikad nije sigurno da li ga ima i koliko ga ima i šta ću reći studentima, kako da ocenjujem studenta, to mi nikad nije ležalo. Tako da... Znači, u DeepMindu imaš sve prednosti akademskog života, a mane zapravo da. Ne postoje. A funding dolazi od Google. A funding dolazi sam po sebi, što je idealno. Dobro, taj DeepMind, ova situacija sa Go-om je bila baš jako poznata, tada se to gledalo. Mislim, ima i dokumentarac koji se pojavio, mislim, godinu dvije kasnije, zove sad AlphaGo ili tako nekako se zove. AlphaGo se zove, da. Preporučujem ko nije gledao da baci pogled, mnogo je dobar film. Čak i ako vas ne interesuje veštačka inteligencija, ono... Mnogo je dobro. Jer ta cijela situacija u Južnoj Koreji gdje su ljudi, mislim, ono, prijenosi su bili vani na vanjskim panelima, ono, po cesti, ljudi stoje i gledaju taj meč, svi prate hoće li zapravo računalo pobijediti čovjeka ili neće. Jer imali smo sličnu situaciju nekakvih 20 godina ranije kada je Kasparov igrao sa Deep Blue, ako se ne varam, ali iza tih mečeva stoji neka velika kontroverza, ako se ne varam. Je li ono, čovjek pomagao računalo ili nije, znam da je Kasparov taj poraz nije htio nikad prihvatiti, objašnjavao je da zapravo to nije bio računalni program, naravno ne znamo, jel? Ali ovdje zapravo nema nikakvih kontroverzi. Računalo je vrlo glatko pobijedilo 4-1 najboljeg igrača Goa, jednog od najboljih igrača Goa u povijesti. Ali ipak je uspio pobijediti računalo u jednoj situaciji, ne znam, se sjećaš toga? Naravno, da. Naravno, mislim, sjećam se da sam posmatrao uživo, mislim, live stream kad se dešavao. I šta se tu desilo, mislim, to su bili sistemi koji su došli od te mere da u većini slučajeva znaju što trebaju da rade. Ali dobro je što si spomenuo Deep Blue, mogu to dobro da objasnim baš preko poredbe sa Deep Blue-om. Znači, Deep Blue je izgrađen na filozofiji da velemajstor u šahu može da razmišlja možda 4-5 koraka unapred. Mislim, okvirno. Da baš ono, tada bar računari nisu bili toliko pouzdani, jel tako? Nije kao danas kad imamo Stockfish, na primjer, za sve, nego 4-5 koraka unapred su dobri i onda posle toga teško je reći koliko dobro rezonuju. Tako da ako mi možemo da izradimo sistem koji će da se produbi to stablo od trenutne pozicije 4-5 dubina ispod toga, mi možemo da pobedimo velemajstora. I šta su oni napravili? Oni su zapravo razvili tehniku da mogu da skaliraju tu pretragu na stablima, da se pretraži celo stablo do 4-5 koraka dubine i koristili su te neke metode poput alfabeta prunanja da bi odredili da neki delove stabla ne moraju uopšte da obilaze jer nije optimalno. I to je bilo dosta ljudskog inputa, znači ljudski dizajnirane funkcije jer ti kada kreneš od neke šahovske pozicije, ekspanduješ 4-5 koraka, ti ne dođeš do konačne pozicije, niti tu nagrada pobjeda ili poraz, nije šahmat u tom momentu, nego ima neki intermediate stanje šahovske table i ti moraš sad da kažeš da li je to bolje za belog ili bolje za crnog. I tu su ljudi ušli u priču, kao dizajnirali su jako komplikovane funkcije koje vide tablu i kažu koliko je prednost belog, na primjer. Tako da, to je jedan vrlo drugačija filozofija od onoga što recimo radi AlphaGo ili njegovi sledbenici AlphaGo Zero, AlphaZero i tako dalje. Znači, AlphaGo ne gleda celo stablo. U Go je to nemoguće. Znači, u šahu je moguće, nema toliko mnogo poteza, pa sad to stablo se još i može napraviti da bude ekspandovano skroz. U Go je broj poteza koji može se napravi u jednom koraku daleko veći i broj kombinatorike je mnogo veći i pravila za ponavljajuća stanja su jako komplikovane, znači teško, vrlo teško. Nema šanse, mislim, ne možemo imati dovoljno memorije da to sve sačuvamo uopšte. I šta onda zapravo radi AlphaGo, taj takozvani Monte Carlo Tree Search, gde koristi funkciju koja dolazi iz neuralne mreže, da posmatra stanje te Go tabele i da kaže
koji delovi stabla su skroz beskorisni, nemoj uopšte da ideš tuda. Znači, to je ono što je jako interesantno, kad je AlphaGo primijen na šah, AlphaGo daleko manje pozicija evaluira u svakom momentu u poređenju sa nekim sistemom koji je kao Deep Blue ili Stockfish. Znači, isto tako i u Go-u, znači jako mnogo ima poteza, on pokušava na osnovu ljudskih heuristika, bar na početku, kasnije je učio igrajući sam protiv sebe, koji delove stabla potpuno da ignoriš. Naravno, može da se desi, to je sistem dubokog učenja, nije 100% tačan da ponekad iseče nešto što ne bi smelo da iseče. I kada se to desi, onda sistem ulazi u ono što su ponekad nazivali taj paničan mod, gde pokušava da izvuče pobedu, ubeđen je da pobeđuje jer ga neuralna mreža zavarava, a zapravo gubi sve više. Znači, postaje agresivniji. I tada je Lisadol to uspeo da pronađe, tu jednu granu koju AlphaGo nije umeo da pronađe i preokrenuje situaciju u svoju korist. Međutim, ono što je važno reći jeste da nakon meča sa Lisadolom se AlphaGo sistem dodatno usavršavao i u tom momentu više nisu ni gledali ljudske partije, nego je bilo samo self-play, znači igra sam sa sobom, gomila verzija modela i tako se poboljšavaju. I na kraju su igrali protiv, mislim se zove KG, koji je bio kineski igrač Goa, koji je tada bio broj 1, vjerojatno i sada broj 1, i igrali su pet partije i pobedili ga u svih pet. Tako da, bilo je tih nekih rupa, ali to je otklonjeno što se manje oslanjalo na ljudske podatke, a što se više učilo iz igranja sam sa sobom. I ovo mi je zanimljivo što si rekao, upravo se to dogodilo u nekom trenutku, taj famozni potez 78, mislim da se zove Lisadol povuče nešto, i u tom trenutku AlphaGo počne raditi potpune ludosti, znači igra neke nevjerojatne stvari. To si nazvao paničnim modom, zapravo. Šta se... Ubeđuje da pobeđuje, da. Nevjerojatno, ono, a nije, mislim, a nije. Sa svakim sljedećim potezom je ono, padao mu je vjerojatnost pobjede, onak nevjerojatno preda se nakon par poteza, jer ono što je iznenadilo sve, to se jako dobro vidi baš u dokumentarcu. Zapravo, ono, Lisa dobro je trenutku djelovao kao ono, jel on sad mene vara, kao nekom smislu, što će on sad napraviti ovdje, jel radi nekakve potpune ludosti, ja ovo ne mogu razumjeti, ali okej, igram dalje svoju igru, pa što bude. I mislim da čak na kraju baš spominju to da su na temelju toga zapravo ono updateali neke te stvari. Jer još, koliko sam vidio kroz analizu, taj potez koji je on čovjek napravio je bio tipa 1 u 100 000 ili tako nešto, i to je nešto što opće oni nisu. AlphaGo, to je jedna jako važna stvar. Originalni AlphaGo je na početku treniran, nije bio sistem za igranje Goa, nego je bio samo da li mi možemo da napravimo neuralnu mrežu koja imitira ljudsko igrača. Znači, uzeli su bazu podataka top master level igrača Goa, kako se to već zove, oni imaju one njihove nivoe, tako dalje, da. I znači, samo imaš kao ulaz stanje Go ploče i izlaz koji potez je odigrao expert. I to je, znači, u početku je AlphaGo treniran da imitira ljude. Kad su dobili negde 60% accuracy na tome tačnosti, onda su rekli, ok, ovo može da se koristi da se warm startuje ovaj sistem za prunanje stabla. Jer onda kad imaš 60% tačnosti, otprilike znaš gde je tačan potez i možeš se ostalo da odsečeš manje više. I to je bila u suštini ideja, ali šta je problem tu? Imitiraš ljude. Ljudi nisu savršeni i možeš da izimitiraš neki potez gde gomila eksperata misli da je to optimalan potez, ali eto, neko poput Lisadola je našao potez koji nikom nije pao na pamet tu. Tako da šta je ono što je omogućilo AlphaGo-u da prevaziđe te limite, je krenuli su samo da igra AlphaGo sam sa sobom. I u tom momentu skuplja podatke samo od svojih partija i sam pronalazi te neverovatne poteze skalabilnom pretragom u suštini. I to im je pomoglo da se više ne oslanjaju na inašta što dolazi iz ljudskih eksperata, i tada su uspeli da pobede i tog kineskog šampiona također. Jel ovo baš sam slušao, Lisi Dole rekao da vam poslije počeo raditi zajedno sa DeepMind timom, ako se ne varam, na ono, koristi AlphaGo za unapređenje svoje Go vještine. I onda je rekao da ono, prvi put kad je počeo s time raditi, da ono, kao da gleda sam sebe ono, u svoju dušu i ne zna šta je prošlost, šta je budućnost, zapravo više mu ono stekao je neki ono, dublji uvid u svemir i više mu se uopće ne igra. U nekom smislu nema to više nikakvog smisla. Ali DeepMind je poznat, meni puno poznati po drugom projektu koji je jako zanimljiv, ok, šah, neka razina složenosti Go, neka veća razina složenosti, ali postoji igra koja je nevjerojatno složenija od šaha i od Goa, a to je StarCraft. Yes. I mislim da je Alpha Star, ako se ne varam, projekt koji već niz godina se razvija, a to je da se kreira neuronska mreža koja će pobijediti igrača StarCraft. E sad, ono, znači, samo da razumijem koliko je veća u nekom smislu složenost ili težina StarCraft u odnosu na Go, ili možeš nešto malo reći o tome i što se zapravo tu događa? Da, mogu definitivno reći. Mislim, DeepMind generalno ima tu, ajde da kažemo, jednu lestvicu gde
konstantno traže igre gde je pristup komplikovaniji. Znači imamo šah, imamo go. Znači go ima jako mnogo mogućih poteza, jako komplikovan prostor pretrage, ali je, što kažu, perfect information game. Znači vidimo tablu, vidimo sve, jasno je definisan skup akcija i nema ništa. Znači imamo kamenje i kamenje stavljamo na polja gde može da se stavi kamen. To je to. Znači nema dalje složenosti u igri go koja može da se iskoristi. A zato, kada pređemo u domen igara kao što je StarCraft, tu onda već imamo, pre svega imamo partial observability, ne možemo da imamo sve. Znači, vidimo samo gde su naše jedinice u igrici i ne vidimo šta radi protivnik, šta strategira protivnik, na primjer. Znači, nemamo puno visibility. Prostor akcija je isto daleko veći. Znači, u Go imamo jedan kamen, taj jedan kamen ide na jedno mesto, a u StarCraftu možemo mišem da kliknemo bilo gde po ekranu i da pomeramo jedinice gde god želimo, imamo više jedinica i zgrada i tako dalje. Mislim, ovo kažem kao neko ko nije igrao StarCraft toliko mnogo, ali znam otprilike da ima taj nivo složenosti, da treba to strategizirati na dosta onako niskom nivou, gde, kome, šta je instruktirati da se kreće, ali to sve pokreće neku, ja kažem, neku strategiju višeg nivoa koju ceo taj sistem mora da uhvati na neki način. Tako da to su, znači, daleko veći prostor akcija, daleko manja observabilnost, znači nije perfect information, nije simetrična igra neophodno, baš protivnik može imati daleko više jedinica od vas ako je pametno čuvao resurse i tako dalje. Znači, dosta ima mnogo dimenzija po kojima mora da se igra pojača, tako da... Ne samo to, nego u šahu protivnik ima iste figure kao i ti. Da. U StarCraftu, kao i u svakom drugoj strategiji gdje postoje različite terase, protivnik je potpuno različit od vas. Da, da. Naprimjer, to je zapravo jako zanimljivo. Znaš nešto malo više možda u smislu što se sve događalo, gdje je nekakav state of the art trenutačno u tom? Pa, nažalost, nisam bio na tom projektu, on je bio zapravo aktualan nedugo pre nego što sam ja krenuo u DeepMindu, tako da nisam imao, nažalost, priliku da se tu uključim, ali znači, mislim, znam ljude koji su radili na tom projektu, imali su neke jako interesantne ideje, a mislim da je tu najbitnija ideja taj population-based training, znači gde u suštini tu više ne učite jednog agenta, znači jednog sistema, nego učite mnogo sistema na različitim nivoima sposobnosti gde oni na početku samo imitiraju šta rade ljudski eksperti, to isto, znači mogu da se prikupe podaci, možemo da pratimo kako ljudi igraju StarCraft i možemo da imitiramo njihove akcije na početku. I sad, na osnovu toga koliko smo imitirali, koliko je bilo self-playa, koliki je elo level, ajde da kažemo, znam da StarCraft ima neki drugi rating sistem, ali u suštini elo, možemo da napravimo populaciju, malo kao genetički algoritam u suštini, znači populaciju različitih agenata sa različitim nivoima sposobnosti i oni onda mogu bukvalno da igraju turnire jedni protiv drugih i ko preživi ide dalje, ko ne preživi manje se koristi u budućnosti. Znači, ja mislim da je to možda bila ta glavna sa skalabilnosti, sa perspektive skalabilnosti, najvažnija inovacija AlphaStara. Znači, da oni više nisu išli da razvijemo samo jednog agenta arhitekturu i training set da bude optimalan, nego da imamo jednu banku agenata i da onda sa njima gradimo naše sposobnosti. Znači, to je ono što je bilo potrebno, jer, kao što smo rekli, daleko je veća skala akcija koje moraju da se izvršavaju. To je jednostavno neusporedivo. Koliko sam vidio, uspjelo se pobijediti nekakve igrače iz top 20, možda čak iz top 10, nisam siguran, što je zapravo odlična stvar. Ono, da se pobijedi najbolji igrača, rekao bih da je to sad ono, samo skaliranje u nekom smislu, ali... Da, koliko ja shvatam, najbitniji building blokovi su tu. Ne znam tačno dokle je došao taj projekat, da li su igrali sa top igračima, nisam siguran, ali kada dođete do tog momenta, možete pobijediti nekoga iz top 10, top 20, to je taj nivo sposobnosti. Mislim, Lisa Doll nije bio broj 1 u momentu kad je DeepMind igrao protiv njega, ali onda nakon toga, nakon nekog vremena smo naučili iz grešaka koje je sistem napravio i onda je DeepMind uspeo da napadne igrača koji jeste bio broj 1 na svetu, koji je tvrdio da Lisa Doll je pravio neke konkretne greške, ja bih to uradio mnogo bolje i onda... I uradio mnogo bolje, 5-0 je onda. Da, 5-0, tako da. Lisa Doll se može pohvaliti da je barem pobjedio AlphaGo. Koji su to neki projekti u DeepMindu na kojima ti radiš, ako smiješ o njima govoriti, ne znam ili si... Da, naravno, znači... Pa možemo ugasiti kameru pa ćeš samo meni reći. Ne, mislim da je... imam tu sreću ili možda čak namerno ciljam projekte o kojima mogu malo više da pričam, zato što ja mnogo volim tu vrstu community buildinga i da delim priče o tome šta radim, da ne ispadne sad samo da ja ljudima pričam šta da rade, a kad treba se priča šta ja radim, ne sam ništa da kažem, mislim, nije mi to preferenca. Ali, objektivno, gledano, mnogi projekti u DeepMindu
jesu tako dovoljno otvorenog tipa da se objavljuju naučni radovi i da mi možemo o njima da pričamo. Tako da je to baš isto dobro svojstvo rada u firmi kao što je DeepMind. Ja konkretno imam filozofiju koju sam izgradio nakon nekoliko godina rada u DeepMindu, da nije dobro, što kažu Englezi, to put all your eggs in one basket. Znači, nije dobro fokusirati se samo na jedan projekat i na ništa drugo. Ja sam tako počeo i tako sam protrećio vreme. Vrlo lako sam protrećio vreme. Šta se dogodilo? Šta bi... Pa jednostavno, zato što taj projekat, to je bio interesantan projekat i mislim da je danas mislim da je taj projekat vredan da se gura, ali nisu postojali podaci da se pokaže benefit tog projekta. Ali problem je što ja ne mogu sad konkluzivno da kažem ne postoje podaci, a da ja nisam negde napravio neki bug ili da mi fali nešto u arhitekturi, da sam nešto negde zeznuo. To je, uvek postoji taj znak pitanja i onda ti dođe menadžer i kaže ti pa ispitaj malo više, kao nemoj da odustaješ toliko brzo. Da. Znači, meni je bio najjači moment kada sam shvatio da to verovatno neće ići nigde i onda sam pivotovao, ali ne na jedan projekat, nego sam krenuo da gradim bazu projekata. I to je tada bilo game changer, što se kaže. Znači, uvek se trudim da imam jedan fundamental research projekat gde pokušavam nekoliko različitih struja da pokažem šta mogu da uradim sa fundamental aspekta, da bi tu mogao da ostanem u kontaktu sa mojim kolegama koji se bave samo fundamentalnim naučnim dostignućima iz veštačke inteligencije. Konkretno, trenutno što me najviše interesuje je neuralno algoritamsko rezonovanje ili neural algorithmic reasoning. Opet, očekujem da bi bilo interesantno mnogim studentima FER-a koji su... Možete nam ukratko reći o čemu je stvar, da. Što je to? Jel? Znači, u pitanju je, u jako kratkim crtama, učenje neuralnih mreža da imitiraju korake klasičnih algoritama. Ispričat ćemo zašto je to bitno, ali zašto bi ovo bilo, recimo, interesantno studentima FER-a, zato što verujem da su mnogi od njih, kao i ja, u ove cele computer science priče ušli preko takmičenja iz programiranja, algoritama, struktura podataka i tako dalje. I šta mi ovde radimo? Mi bukvalno implementiramo te algoritme, kao recimo Dijkstru ili Bellman-Forda i tako dalje, i učimo neuralnu mrežu da imitira korake tih algoritama. E sad, pre svega, prvo, zašto je ovo težak problem? Ovo je težak problem zato što, to je algoritam koji se odvija u nekom jako skalarnom prostoru, znači recimo graf sa jednim skalarom u svakoj ivici, predvidjeti najkraći put. To može mreža da uradi na nekom trening skupu da ga overfituje bez ikakvih problema, ili čak da generalizuje unutar distribucije u kojoj je trenirana, ali vi sad pokrenite tu mrežu na graf koji je 4 puta veći, svaki algoritam koji je dokazivo tačan će da radi bez problema na tom 4 puta većem grafu, ali neuralna mreža neće. Pašće accuracy bar 50%, ako je naivno trenirana. Zašto? Mislim, ona možda jeste krenula da hvata taj algoritam, ali je u isto vreme uhvatila i neke ono spurious korelacije unutar raspodela na kojoj ste trenirali vaš sistem. I jedan veliki problem koji se mi bavimo je kako da podržimo tu generalizaciju izvan raspodela, kako da radimo out of distribution generalization u suštini. Znači, to je glavni zadatak. Sad, zašto mislim da je to jako interesantno za realne probleme? Pa ajmo da se zapitamo zašto mi izmišljamo klasične algoritme. Pa uglavnom ih izmišljamo da bismo rešili neki problem u realnom svetu, jel tako? Znači, recimo, Dijkstrin algoritam ili A-star su izmišljeni, između ostalog, možda da bismo govorili vozilima u saobraćaju kuda da idu najkraće da bi došli do svoje destinacije, jel tako? Međutim, šta je potrebno da biste vi primenili algoritam A-stara ili Dijkstra? Vi morate imati graf, jasno definisan graf, gde na svakoj ivici ima jedan skalar. I to je to. Znači, distanca između ta dva čvora. Ali kako izgleda realni podaci, ako recimo ste Google Maps i hoćete da govorite agentima u saobraćaju kuda da idu? Pa, Google Maps koristi telefone. Telefoni stoje u vozilima, vozila se kreću i na osnovu pomeranja tih telefona Google Maps pokušava da zaključi koliko je protok saobraćaja u nekoj konkretnoj ulici. I kako vi sada možete da uzmete te sirove podatke o pokretima telefona i da ga pretvorite u ulaz za Dijkstru? Pa možete, mislim, to je moguće uraditi, ali tipa od 1950. godina znamo već otprilike da postoje rani radovi iz tipa Max Flow algoritama i tako dalje, koji kažu koliko god da je neko intimno upoznat sa tim realnim problemom koji rešavaju, konačan graf koji dobijete na kojem puštate algoritam je ono judgment and experience, ono više je umetnost nego nauka i gubi se dosta informacija
informacija potencijalno važnih. A ovdje ne spominjem i da može da se desi recimo da je neko jako ono neprijateljski nastrojen i da uzme recimo u jednu vrećicu 50 telefona i da se šeta po ulici i postojala je priča tako je jedan uspeo da zbuni Google Maps na taj način zato što je uzeo vrećicu s telefonima i šetao se po ulici. I šta glumio je gužvu? Glumio je gužvu, upravo. Ubedio je Google Maps da postoji gužva. I kako sada vi to pretvorite ulaz za algoritam da će Dijkstra raditi dobar posao, mislim. Vi naravno u computer science-u dokažete da Dijkstra daje tačno rješenje, ali za koji problem? Znači, ako mu date problem koji nije realan... Džaba što da tačno rješenje ne može da se iskoristi. I zašto sad mislim da je tu onda jako interesantno učiti neuralnu mrežu da imitira algoritam? Pa neuralna mreža će da uzme algoritamski ulaz, da predvidi sljedeći izlaz, i to će da uradi tako što između vodi te podatke u jedan visokodimenzionalan prostor. I to je sada nešto što je diferencijabilno, znači mogu se vade gradijenti i u tom visokodimenzionalnom prostoru se računa, efektivno se računaju koraci algoritma. Aproksimativno, naravno, nije skroz tačno, gubimo te sve lepe garancije tih algoritama, ali sada imamo jedan sistem koji možemo direktno da prikačimo u neku neuralnu mrežu koja direktno uzima, recimo, te podatke iz telefona i predviđa najkraće puteve. Znači, mi smo dobili bukvalno višedimenzionalnu verziju tog algoritma koju možemo da primenimo direktno na sirovim podacima, a ne da ručno spljoštavamo podatke na skalar. Zašto je ovo jako važno? Jer vi kad imate skalar, tu nema bežanja. Znači, ako ste skalar pogrešno predvidjeli, garbage in, garbage out. A ovdje bar imate visokodimenzionalnu reprezentaciju, pa ako neka dimenzija nije dobro predviđena, imate ove druge, one mogu da uskoče. Znači, to je jedan razlog zašto mislim da takve vrste metoda u budućnosti mogu da transformišu način na koji radimo problem solving. Znači, u nekom smislu daju nam veću otpornost na šumu podacima, u nekom smislu. To je upravo jedan od glavnih hipoteza sa kojom radim. Imali smo prošle godine rad na Neuripsu koji je bio Spotlight, to je najveća e-konferencija svake godine, se održava i gdje smo baš pokazali da su takvi algoritmi koji su naučeni neuralno u visokom broju dimenzija, kada je nula šuma, algoritam je 100% tačan, neuralna mreža 95, ali kada se šum povećava, algoritam padne s litice, a neuralna mreža ide ovako. Znači, daleko, daleko više otpornija je na količinu šuma. S time da ta pobjeda u odnosu na klasični algoritam dolazi već vrlo rano, što se tiče količine šuma, vrlo rano. Da. Mislim, mi smo Gaussian noise ubacivali, tako da nije, možda nije najprirodniji model šuma, ali već kad je standard deviation relativno mali, već se vidi razlika. Već se vidi razlika, da. U korist neklasičnog načina. I možda još korisno reći čime se još, gde još, znači, osim tog fundamentalnog pravca, ja uvek zagovaram da se radi bar na nekim primenjenim ili industrijski relevantnim problemima, jednostavno zato da se ne igramo s Lego kockicama po ceo dan, nego da vidimo šta od toga može da se skalira, može da se primjeni da čini ljudima život ugodnijim. Znači, zapravo želiš to direktno primijeniti u nečemu što je korisno. Tako okay. Je. I tu je onda drugačiji pristup. Znači, ovdje razvijamo čekiće za neke konkretne eksere koji nam padaju na pamet, a ovdje imamo ekser i svejedno nam je koji čekić bacamo, samo hoćemo da rešimo problem. Da. Znači, tu smo imali, Google Maps sam spomenuo kao primjer, mi smo unutar DeepMind-a razvili sistem baziran na grafovskim neuralnim mrežama, koji sada u Google Maps-u predviđa vreme putovanja. Znači, to je implementirano i to se koristi? Implementirano, koristi se svuda na svetu. Evo, u Zagrebu, ako uđete u Google Maps ili koristite neku aplikaciju koja koristi Google Maps-ove API, ja mislim da Uber, recimo, koristi Google Maps-ove API, znači, vreme putovanja ili vreme koje ćete čekati da vam stigne hrana ili da vam stigne taksi, to vreme je servirano koristeći model koji smo mi razvili u DeepMindu i to je efektivno koristilo činjenicu da su mape vrlo realno prikazive kao grafovska struktura. Google-ov prethodni model nije to uzimao u obzir i bio je često jako tačan jer okay, možemo predviđati lokalno koliko treba vremena putovanja pa to integrisati, to je uglavnom okay. Ali ako kreće špic jako brzo u narednih par minuta, znači trenutno nije usporen saobraćaj, ali bit će za 2-3 minuta, tada se Google-ov sistem dosta zbunjivao. I naš metod koji posmatra ceo graf odjednom kada donosi te zaključke je onda bio daleko bolji da predvidi kada će se takvi špicevi desiti. Kad smo pustili sistem u opticaj, neki gradovi poput Sidneja, tu je relativni improvement bio preko 40%. Znači, 40% situacija gdje Google-ov prethodni model nije mogao da klasifikuje vreme kako treba, tipa omašio više od 10 minuta, naš sistem je onda klasifikovao kako treba.
Znači, to je veliki, veliki pomak. To je ogroman napredak. Da. Dakle, sada konkretno radili smo na ovim metodama, pričat ćemo vratno o njima i sada uskoro, o korišćenju veštačke inteligencije da potpomogne matematičarima, da donose nove zakonitosti, nove teoreme, nova predviđanja. I takođe, što je možda bilo interesantno, DeepMind ima trenutno vrlo aktivnu saradnju sa fudbalskim klubom Liverpool, gde pokušavamo da koristimo neke od naših metoda za generalno sportsku analitiku, ali konkretno u sklopu fudbala predviđamo neke interesantne stvari, tipa gde će verovatno određeni igrači da šutiraju penale ili ili golmani da se bacaju pri odbrani tih penala, ili ili kada imamo neku kameru koja snima fudbalsku utakmicu, gde se pomeraju igrači koji su van kamere, da bi mogli da strategiziramo i na igračima koje ne vidimo. Ajmo prvo na sport, onda ćemo na matematiku, to je normalno. Jel koristi Liverpool tu neku analitiku ono on the fly, što bi se rekao za vreme utakmica, da donose neke odluke, jel to blizu ili je to još daleka budućnost? Zapravo ne znam se uopće to smije, to je zapravo isto pitanje, ali nebitno za tebe. Da, ja koliko znam, oni to ne rade. Znači, oni se i dalje oslanjaju dosta na podatke koje dobijaju od Premier Lige, na primjer. Mm-hmm. Znači, Liga ima ugovor sa određenom data analytic kompanijom i oni njima dostavljaju te očišćene manje ili više podatke i oni to onda mogu da koriste. Liverpool, ja mislim da je bio među prvim klubovima koji je baš krenuo da zapošljava data scientiste ili ljude čak koji imaju doktorate iz fizike, astrofizike i tako da. Oni su vrlo data-driven fudbalski klub generalno u tom pogledu. Ali mislim da oni još uvek ne koriste te vrste rešenja direktno. Znači, više mi pokušavamo da rešimo interesantne istraživačke probleme koristeći njihovu saradnju i njihovu ekspertizu. Ali, naravno, ideja je da ovo u nekom momentu bude dvosmerna saradnja i da nešto od toga što mi razvijemo, oni onda iskoriste za šta god im treba. Super. Ne znamo još uvek šta će to da bude, ali da. Pa mislim, donošenje nekih odluka ko će ulaziti na teren ili ne, to mi se čini kao nešto što bi se moglo zapravo jako koristiti. Pa moguće, mislim, ako mi imamo model koji uzme pozicije igrača i predviđa gde su svi ostali igrači, vidimo pokrivanje terena i sad odjednom zamenimo jedan čvor sa nekim drugim igračem i ako vidimo da nam odjednom skoči verovatnoća da ćemo dati gol, da, ima smisla zameniti tog igrača, verovatno. Pa isproba da više se događa. Ovo mi je zanimljivo što si rekao da zapravo izvan toga što vidimo na ekranu pokušava se zapravo rekreirati gdje se tko nalazi na terenu. Da. Mislim, to je zapravo nešto gdje onda čovjek može gledati ono, neku snimku s interneta i pokušati shvatiti ono, njihovu akciju ili položaj na terenu. Da, to je rad koji smo nedavno objavili. Mislim, ja nisam tada još bio na projektu, ali tim u DeepMindu i u Liverpoolu je objavio u Nature Scientific Reportsu. Metoda se zove Graph Imputer. I da, to je bukvalno metoda koja pomaže nekome ko možda ima samo video feed da ima malo robusniju analizu gdje se svi igrači nalaze, ako bi želeli nešto rezonovati u toj strategiji, jer objektivno kamera ponekad posmatra samo ono što je kameri bitno. Tako je. Ali ponekad se bitne stvari dešavaju i van kamere. Da. Super. A ovaj drugi dio koji se tiče, nadam se da će se to razviti, ali nogomet će postati jako zanimljiv zapravo kada se ti podaci počnu više koristiti. Do sada, kao i u većini sportova, treneri donose odluke na osjećaju. I to je zapravo dobro. Vi se dole povuku potez na osjećaj. Jel? Dakle, to ima smisla do neke razine, ali zapravo koristiti podatke i to što ti podaci govore definitivno će donijeti veliki napredak u sportu. Ali ne na razini kao što sad gleda srednja vrijednost i ne znam, Z-score. Mislim, to je nešto smo mogli prije 50 godina. Ovaj drugi dio što se tiče matematike, spomenuo si za uočavanje nekakvih uzoraka ili tako nešto. O čemu je to stvar? To je rad, linkat ćemo inače predanje, možete naći to predanje na YouTube-u i riječ o radu nedavno objavljenom. Bili ste naslovnici Nature-a, tako da. Da. To je rad gde, mislim, dobro se nadovezuje na ovo što si rekao za osjećaj u suštini, jer to je ono što možda ljudima nije momentalno jasno, ali ono, što više smo pričali s matematičarima, bilo nam je jasnije da matematičari isto nisu ono slepi pratioci logike i teorema i pravila, nego dosta ima kreativnosti, dosta ima mašte, dosta ima čak i sanjanja do neke mere. Znači osjećaj. Znači u matematici jako često osjećaj, što kažeš, eksperimentalni deo matematike. Znači probaš nešto zato što ti se čini da je tačno, ne zato što sad imaš neki jak dokaz da je tačno. Znači, to je zadivilo nas i koliko je to zapravo česta pojava. Ja često citiram Ramanujan i Kepler su mi dve onako glavna primjera za to. Ramanujan koji nikad nije imao nikakav formalan matematički
fizičko-tehnološki trening, ali ono, izbacivo je teoreme i tvrđenja kao ono, iz magle, kao da ih je materializovao. I to bez dokaza i bili su točni, da, to je zanimljivo. Da, upravo tako. I Kepler koji je, s druge strane, koji je posmatrao astronomske podatke godinama i u tim podacima je video da postoji neka zakonitost o tome kako se planete kreću, pa je doneo Keplerove zakone. I kad je doneo jedan od tih zakona, citirali su ga, rekao je, prvo je verovao da je sanjao. Znači, to je snovi, intuicija i osjećaj. I to je okej. Okay. Sad, tačno je da mi sa veštačkom inteligencijom, barem trenutno, ne možemo mnogo da direktno, ja mislim da čak i ne bi trebalo, da išta se trudimo da nešto zamenjujemo matematičare. Jer ti sistemi nikad neće biti skroz precizni. Znači, matematičari, pogotovo u ovim čistim delovima matematike, zahtevaju metodu i objašnjenje koje radi u 100% momenata. Ne možemo mi sad dobijemo matematički rad kao mi smo trenirali neuralnu mrežu na ovim matematičkim podacima i dobili smo 88% tačnosti. Šta to znači? Da li mi možemo da interpretiramo šta je to uhvatilo, da li možemo da objasnimo šta ti 88% znači? Ne možemo, je li tako? Znači, to je jedan veliki razlog zašto su, ja verujem, i mnogi matematičari bili skeptični kad su mi originalno hteli da krenemo neki projekat koji je koristio veštačku inteligenciju u čistoj matematici. To je bilo pre 2,5 godine smo počeli, otprilike. I znači, šta je tu velika poenta? Da baš zbog tog osjećaja, zbog te mašte, smo mi verovali da mi možemo da napravimo sistem veštačke inteligencije koji neće da zameni ono što matematičar radi, nego u momentima kad matematičaru treba inspiracija, može da mu da neku vrstu inspiracije ili neku vrstu opažaja gde bi trebalo da se fokusira. Neka vrsta mikroskopa. Ne volim često da koristim izraz mikroskop, jer i dalje je to dosta neprecizno šta radi sistem veštačkog učenja, ali dovoljno zoomira u neki matematički objekat da matematičar može da shvati šta je bitno, iako ima mnogo šuma, na primer. I šta smo mi znači tu radili? Gledali smo u te neke oblasti u saradnji s matematičarima, kao što je teorija čvorova, teorija reprezentacija. Čuo sam da ovde u Zagrebu ima jako moćna grupa za teoriju reprezentacija, tako da... Iznimno? Da. Tako da, tu sam recimo ja najviše radio na modeliranju, gde imamo te neke matematičke objekte, konkretno evo, u skopu teorije reprezentacija imamo grafove permutacija. Znači svaki čvor je permutacija, svaka ivica je jedan swap, znači menjamo mesta dvoma elementima. To je takozvani Bruhaov interval za ljude koji se bave reprezentacijskom teorijom, nije bitno. Postoji isto nešto, znači s jedne strane taj graf permutacija, s druge strane jedan polinom. KL polinom. I sad je jedno veliko pitanje, najveće pitanje u teoriji reprezentacije, da li ja mogu da nađem funkciju koja mapira taj graf u taj polinom? Vrlo teško pitanje. 50 godina, jako važno pitanje, 50 godina nije bilo nikakvog pravog napada na to pitanje. Zašto? Jer ako pravimo funkciju, ona mora da radi za svaki stepen tog polinoma. Najjednostavniji primer grafa na kome se pojavi q na kvadrat u tom polinomu, to je već graf sa velikim brojem čvorova, velikim brojem ivica. Koliko god da ste ekspert za tu oblast, ne možete vidjeti šta se dešava. A da ne pominjem q na treći, q na četvrti i tako dalje. Znači, vrlo ulaz postaje daleko komplikovaniji pre nego što se izlaz bar malo pomeri. I tu je onda već teško golim okom analizirati. I tu smo onda, tu je naš sistem stupio na scenu. A vrlo je jednostavna ideja. Obučite sistem mašinskog učenja, grafovsku neuralnu mrežu, da uzme graf i da predvidi koeficijente polinoma. Ona ima neku tačnost, na primer. Ako je veća od random, onda je to vjerojatno znak da postoji nešto i to matematičare već... To je meni iznenadilo, već sama ta činjenica ume da ono, donekle uči matematičare vrlo, vrlo voljni da dalje istražuju. To je, nisu očekivali da postoji ikakva korelacija, čak to. Znači, i on... zapravo postoji šansa da možda nešto ima i zašto ne. I to im može mreža reći. Da. I onda pitamo mrežu takođe, jer ono, kao što smo rekli, ne možemo objaviti matematički rad od toga. Jasne. Mi moramo neko pitati mrežu, a neuralne mreže su ono crne kutije, moramo i neko pitati šta si ti videla u tom ulazu da je bilo važno za taj izlaz. I to koristim, to je metode što ja volim da kažem, su još uvijek u pelenama. Znači, još uvijek su ono vrlo u ranim fazama, koliko mi to razumemo. Jako često možemo da uništimo ta predviđanja skroz, ali probali smo. Znači, taj takozvani gradient salience. I koji čvorovi, koje ivice u tom grafu daju najveći gradijent ka izlazu, jer cela funkcija je diferencijabilna, možemo to da uradimo. I to je dalo neke podgrafove, koji su bili nama potpuno neinterpretabilni, šumoviti, svuda rasprostranjene ivice, niđe veze, što se kaže. I poslali smo onda taj mali graf matematičar, mislim, mi smo mislili da tu neće biti ništa, da moramo da izmislimo neku novu metodu za explainability, ali smo poslali te grafove matematičaru i on je u te grafove 2 nedelje gledao i uspeo da pronađe nešto.
Znači nešto, neke strukture te kao male dijamante koji su, koji su citirani u nekom radu pre 5-10 godina, on je uspeo da vidi te dijamante u tom našem gomili šuma. Danas smo testirali da vidimo da li su ti dijamanti zaista toliko bitni. Promenili smo problem, samo smo dodali jedan novi feature. Znači u svaki čvor smo dodali jedan bit koji kaže da li je ovaj čvor dijamant ili ne. Znači kažemo sada mreže direktno gde se dijamanti nalaze. Accuracy nam je skočio sa 68% na 98%. Wow. I tu se onda odmah vidi, znači to je momentalna motivacija, mi znamo da su ti dijamanti važni za matematičku teoriju. Znači, otkrili smo strukturu koja je bitna. Sad, posle, on je još uspeo, koristeći te explainere, da dođe do još nekih bitnih saznanja i na osnovu toga je došao do jedne teoreme koju smo mogli da dokažemo i iz te teoreme smo odmah imali i tvrđenje koje, ukoliko se pokaže tačnim, a naš saradnik je zapravo u našem matematičkom radu ostavio dovoljno hintova, kogod je voljan, kogod razume teoriju perverse shiftova, ja ne razumem, ali imam matematičara koji razumeju, mogu da pročitaju, da probaju da dovrše teoremu, to ako radi bi potpuno razrešilo taj problem koji je 50 godina star. Znači, mi ga nismo još uvek rešili, ali smo u procesu našeg istraživanja otkrili tri matematičke strukture koje nisu do tada bile uopšte razmatrane u toj oblasti, koje su potpuno razrešile. I jedna još jednu stvar koju tu želim da dodam, koja je ta konačna formula koju smo mi otkrili? Taj jedan graf se razbije na dva dela. I za svaki deo odvojeno se izračuna polinom i tada polinoma se onda saberu. Prvi polinom, takozvani induktivni, je došao iz nečega što je ekspertima iz te oblasti vrlo dobro poznato. Znači, oni su znali da ima neka takva dekompozicija, verovatno će da radi tako nešto, i to je kao ljudski deo formule. Drugi deo, takozvani hypercube, hiperkocka deo, je potpuno nepoznat bio matematičarima pre toga i te hiperkocke su došle kao ideja korišćenjem onoga što je izašlo iz sistema veštačke inteligencije. I naš kolaborator tu često voli da kaže, pošto je konačan polinom suma nečega što je došlo od čoveka i suma nečega što je došlo iz AI, to je ono embodiment of human AI synergy, kako možemo spojiti ta dva sistema zajedno na najbolji način. Da, ovo mi zvuči nevjerojatno. Znači zapravo 50 godina je napravio nikakav pomak. Da. Ono, mreža je sama izvukla gdje je zapravo nešto što je bitno i u tome se vidjela nekakva pravilnost. Jeste. Ono. U tome smo uspjeli da izvučemo vrlo šumovite stvari gdje je matematičar video pravilnost. Naravno. Ali da. Jel, ovo mi zvuči kao neki alat koji bi se mogao koristiti, kao što smo rekli, matematika jeste eksperimentalna znanost. Stvarno se nešto isprobava, knjiž drugo s papirom i olovkom, kao nešto bi se moglo koristiti u standardnom znanstvenom radu. Misliš li da to je budućnost? Ja mislim da jest. Ja mislim da u velikoj meri, ja kažem, taj neki ultimativni oblik veštačke inteligencije će bude kao neki power tool. Znači, neki novi, moderni, džepni digitron. S pomoću koga ćemo, naš saradnik iz matematičara je često volio da pravi analogiju, ovo je kao da smo se vratili nekoliko vekova unazad i dali Gaussu džepni digitron. Šta bi on tad mogao da napravi da ima digitron, niko ne zna. Znači, to je prilike tako neka vrsta ideje. Znači, svuda u nauci mi moramo da donosimo neke odluke, da nešto kategorizujemo na osnovu šablona koje vidimo u podacima. Jedina razlika između znači u matematici smo to prvi put pokazali, matematika je najčistija od svih tih nauka, nema nikakvih šumova. Podaci su tačno takvi kakvi jesu i tu odmah vidimo zakonitosti. Sigurno tako nešto može da se primeni i u drugim oblastima nauke. I ta neka vrsta interakcije gdje nam sistem sugeriše šta bi trebalo da radimo i onda mi na osnovu toga ažuriramo naše hipoteze i treniramo nove modele koje nam daju nove ste. To je neka vrsta, ja to volim da razmišljam, kao novi tip naučnog metoda. New scientific method, bukvalno. Jer šta mi tu radimo? Imamo hipotezu, rafiniramo hipotezu, korišćujemo onoga što je izašlo iz sistema veštačke inteligencije i onda tako u krug. Znači, at this point, we're doing science. Znači, radimo nauku koristeći veštačku inteligenciju. Opet, u matematici je to vrlo očigledno, jer podaci nema nikog šuma. Znači, objektivno, uradili smo nauku jer smo objavili matematičke radove koristeći ove izlaze. Ali sličan princip može da se primeni i u drugim oblastima nauke. Jel ovo je baš super primjer, ljudi se neko boje umjetne inteligencije, u smislu šta će biti sutra, ali zapravo poanta je upravo u suradnji, kao što si rekao. Dakle, ono, perfect match između toga što znamo, što možemo mi kao ljudi, a što je to što zapravo neuronska mreža nama izvuče van i zapravo koristimo jedno i drugo da bi napravili puno više. Mislim, to je baš i Lise Dole rekao da AI ekipa iz DeepMinda je rekla da kad su počeli nešto surađivati, su zapravo isto otišli ono nekoliko koraka dalje, jer jednostavno on u svojoj načinu igre Go, a oni u razvoju algoritma. To je super. Tako.
Koje su to neke stvari na kojima ćeš raditi sutra, preksutra, za godinu dana, šta je to nešto što ti dolazi? To je prva stvar koju bih te damo razgovarati i moramo se vratiti na članak sa 10.000 citata, samo da mu kratko kažeš o čemu je riječ. Okay. To zavrijeđuje. Da, da. Znači, prvo, šta ću raditi za 4-5 godina? Teško je reći pod broj 1, zato što interesantne stvari na kojima radim sada nisu bile izmišljene pre 4-5 godina. To je isto interesantan pojam. Znači, ja mislim da jedan kvalitet dobrog istraživača iz veštačke inteligencije, ja mislim u zadnje vreme i generalno iz računarskih nauka, jer se sve kreće jako brzo, je da je vrlo agilan. Znači, da može da primeti da se neki trendovi kreću u nekom smeru i na osnovu toga da promeni rutu. I to će zapravo dosta da se poveže i sa tim mojim radom od 10.000 citata, zato što i to je bio moj prvi rad ikad napisan iz te oblasti. Ja nisam ranije bio ekspert za grafovsko mašinsko učenje, pa ja sad znam da napišem takav rad, nego bio sam u pravo mesto u pravo vreme i iskoristio priliku. Ali vratit ćemo se na taj rad u sledećem delu. Znači, šta ja mislim okvirno da će biti za 5 godina, ja nemam neke ideje šta ću konkretno raditi, ali imam ideju šta bih želeo da napravim. Znači, više gledam šta je cilj nego šta će biti put. Put se pravi ono aktivno, svaki dan, manje više. Evo, danas sam bio na ovoj konferenciji u Zagrebu i dobio sam nekoliko ideja koje mi nisu pale na pamet ranije kad sam slušao predavanja drugih govornika i svaki dan čujemo nešto što može da utiče na nas, da. Ali što se tiče šta bih želeo da postignem, mi sada u veštačkoj inteligenciji imamo ovu, kažem, dominaciju tih velikih modela jezika, percepcije, generalno govoreći, znači slika, tekst, video, imamo modele koji jako dobro mogu da prepoznaju šta se dešava u tim podacima i da predvide sledeći podatak i tako dalje. I to je dovelo do svih ovih velikih dostignuća kao GPT-3 i DALI i tako dalje. Ti sistemi su odlični perceptori i ja mislim kao brainstorming partneri već danas da mogu da budu jako odlični, jer oni su vidjeli ceo internet. To je to. Znači, oni mogu da serviraju nešto što mi ne možemo, nemamo vremena da pročitamo, ako ih promptujemo kako treba. Međutim, kao što smo nekako pričali, smo bavili naukom. Da li ti sistemi zaista mogu da se bave naukom? Znači, vi pitate bare neku raniju verziju GPT-3 da vam dokaže da je 2 plus 2 jednako 5 i on će vrlo rado da izađe i da napiše matematički dokaz da je 2 plus 2 jednako 5. Znači, nema, barem ta ranija verzija nije imala mogućnost da kaže da pitanje koje mu postavljate nema smisla. Jel tako? Znači, sad, oni naravno mogu da identifikuju konkretne stvari koje ti modeli ne mogu da rade i da naprave neke zakrpe, ali neko mi se čini da je to konstantna igra gde jurite sobstveni rep. Zašto? Zato što su ti modeli percepcije. Šta nama fali? Nama fali rezonovanje. Znači, nama fali neki sistem koji možda može i da pročita ceo internet, ali onda može, na osnovu nekih podataka koje je pročitao, ili nekih pravila za koje znamo da su ono common sense ili reasoning rules ili tako dalje. Nešto može biti jednostavno kao modus ponens, na primjer, znači ništa komplikovanije od toga, da zaključi nešto novo. Nešto što mu nije ni u biti u skupu podataka. Znači, ovo nije samo ekstrapolacija, ovo je auto distribution. Znači, moja je želja da nađem stvari koje ti sistemi trenutni koji su dominantni ne mogu da urade baš najbolje i da ih suplementujem. Znači, ti sistemi treba da ostanu tu, oni su odlični za percepciju ili, kako je Daniel Kahneman rekao, sistem 1 i sistem 2 u onom njegovom Thinking Fast and Slow. Da. Znači, oni su odlični za tu vrstu zadataka. I onda ih suplementujemo. Znači, šta god izađe iz njih, mi probamo da dodamo taj neki model koji će doda rezonovanje, koji će doda auto-distribution, generalizaciju itd. I onda u tom momentu možemo da pričamo, možda da imamo neki AI koji se bavi naukom sam po sebi. To bi recimo bilo nešto interesantno. I zato se sada bavim tim algoritemskim rezonovanjem, jer tu se testira taj problem generalizacije u settingu gde ne možemo da se vadimo na neke izgovore. Znači, imaš algoritemski ulaz, on je takav kakav je, bez šumova. Ako je pogrešno, pogrešno je. Znači, ne možeš da kažeš da je nešto bilo zato što su podaci loši ili zato što je mreža nešto je fali ili tako dalje. Znači, nema nazad, jel' tako? Znači, to je šta ja vidim za buduće djelo, ajmo reći. To je, sve što radim ide u nekom tom smeru. E sad, što se tiče tog rada Graph Attention Networks ili grafovske mreže sa pažnjom, kako bih to mogli prevesti, to je, kao što rekao, znači, rad koji je nastao onako u pravom nekom momentu, u smislu gde sam bio, gde je istraživački rad bio, gde su mi bili mentori i tako dalje. Ja sam otišao, naime, u Montreal na istraživačku praksu, kod Joshua Benjia, on je jedan od trojice godfathera deep learninga sa Jan McCunom i Jeffrey Hintonom. I radio sam tada u njegovoj grupi i on mi je tada rekao, ok, sada, to je bila 2017.
Rekao je, počeli su ti modeli mašinskog učenja na grafovima da postane onako korisni, ali nisu još uvek, ono, fale im još uvek neke stvari da bi bili baš ono mnogo korisni u svim situacijama. I mi bismo to mogli da iskoristimo. I u isto vreme je izašao i rad o transformerima, o kome danas, ako se bavite mašinskim učenjem, čuli ste za transformere gotovo sigurno. Oni su isto izašli otprilike u to vreme. I bila je baš ideja da li možemo nekako povežemo ideje iz transformera, da učinimo grafovske mreže malo boljim. I napravili smo bukvalno grafovske mreže sa pažnjom, gde je ta centralna ideja transformera, taj attention mehanizam, gde možemo malo pažnje posvetimo svakom od naših suseda, ali dinamično učimo koliko pažnje posvećujemo, da li to možemo primjerimo u nekom sistemu učenja nad grafovima. Ok, sad, da objasnim zašto je ovo sve važno. Znači, grafovi pod broj 1 su modalitet podataka koji, bar po meni, je univerzalan. Znači, sa grafovima možemo opisati sve što nam dolazi iz prirode, od najnižih nivova organizacije, znači molekuli su grafovi atoma i hemijskih ivica, pa sve do organizacije neurona u ljudskom mozgu, znači imamo neurone koji su povezani sinapsama i dendritima i tako dalje. Znači, na svim nivoima organizacije živog sveta mi imamo grafove. Onda, sintetički fenomeni, znači transportne mreže koje su ljudski fenomen, vrlo su, kao što smo rekli za Google Maps primjer, vrlo se lako mogu predstaviti kao grafovi različitih raskrsnica povezanih putevima. I najstandardniji primjer, društvene mreže, znači kao Facebook ili tako dalje. I imamo čvorove koji su ljudi povezani prijateljskim vezama. Znači, i prirodno, i veštački konstrukcije, i sve to, znači, grafovi su baš ono univerzalan konstrukt za to i zato ja mnogo volim mašinsko učenje nad grafovima, jer to je u neku ruku ultimativno. Ne možemo razviti generalno inteligentan sistem koji ne može da rezonuje nad grafovima. To je jednostavno nemoguće, jer priroda nam daje podatke u grafovima. Mi možemo te grafove spljoštiti na neku sliku ili na neki tekst u određenim momentima, ali to obavezno odbacuje neke koriste. Jel mi zapravo u modeliranju ono što radimo, mi graf pretvaramo neki kontinuum, znači nešto drugo, a zapravo ovdje direktno, yes, ne radimo to nad podacima, nego koristimo baš kakvi jesu. Tako, da, upravo. I u momentu kada sam ja krenuo da se bavim tim mašinskim učenjem i grafovima, najjače metode koje su imale najviše popularnosti su metode koje su efektivno transformisale svaki čvor odvojeno i onda urade neku vrstu proseka po svim susedima da bi ažurirali reprezentacije. Sad moramo kažemo, ovo zvuči ovako, kada ovako to kažem, to zvuči malo glupo, znači jednostavan prosek po susedima, ali to je zapravo jako pametna stvar. Zašto je jako pametna stvar? Zato što često na društvenim mrežama vaši prijatelji će da misle slično kao i vi, u smislu nekih generalnih interesovanja. Tako da, ako ja sad imam jako loše labeliran graf u društvenoj mreži, ne možemo labelirati svih milijardu korisnika, na primjer. Znači, i za svakog suseda otprilike znam koja su mu interesovanja. Da kažemo da sam ja otprilike srednja vrednost svih mojih suseda, to nije toliko neverovatno. I to je zapravo pretpostavka koja je jako dobra sa skalabilnosti, sa perspektive skalabilnosti takođe, jer šta je ažuriranje po svim susedima nego samo množenje sa matricom susedstva, što je ono sparse matrix množenje, i to je vrlo efikasna operacija koja može danas na mašinama da se implementira. Tako da u svim većim firmama koje danas koriste sisteme grafovskog mašinskog učenja, jako često koriste baš ta uprosečavanja kao model, jer ga mogu skalirati jako dobro. Pinterest koristi te sisteme da vam preporuči šta da gledate na Pinterestu. Amazon ga koristi da vam preporuči šta da kupite sledeće na osnovu prethodnih kupovina. Airbnb ga koristi da vam sugeriše gde bi trebalo da odsedete na osnovu toga gde ste odsedali ranije, tako da ti recommender sistemi su baš ono popularni sa te strane. Međutim, ponekad to nije dovoljno. Daću jedan primer Twittera, društvene mreže gde sam ja lično mnogo aktivan, mnogo volim da pišem svoje stavove, svoje razmišljanja. Na Twitteru vi imate tu retweet opciju gde možete da podelite nešto što je napisao neko drugi i da dodate neki vaš komentar. I sad, ja ponekad jako često retweetujem i jako često kada retweetujem zato što je neko napisao nešto što je baš lepo ili nešto gde sam ja lično uključen i ono, napišem neki komentar da to podržim, da kažem ovo mi se baš sviđa. Ali ponekad i vidim neki rad koji je, iskreno rečeno, ne znaju šta pričaju, na primjer, i onda uradim retweet da bih vrlo javno rekao da se ograđujem od ovog rada i da mislim da su pogrešili u motivaciji zbog ovoga, ovoga i ovoga. Znači, gde sam ono, dijametralno sam suprotnog načina razmišljao od onoga što sam šerovao. I u toj situaciji zaista bi bilo loše da mene klasifikujete isto kao tog suseda. Iako sam ja njega retweetao.
zapravo. Tako da tu više proseci nisu dovoljno dobri. Moramo nekako dinamički da naučimo koliko pažnje posvećujemo svakom susedu. I to je suština našeg rada. Znači, mi po ivicama grafa učimo jedan skalar koji kaže koliko ćemo težine dati on susedu kada radimo neku weighted sumu. Jel' tako? I to je cela ideja. Znači, vrlo jednostavna ideja koja je dala taj korak više u količini različitih fenomena koje možemo modelirati, a i dalje je relativno lightweight, što bi se rekao, da. Jer mi izračunamo taj jedan skalar i ponovo je umnoženje sa sparse matricama. I ti skalari u nekim slučajima, ovo ne možemo uvek, ali u nekim slučajima možemo i da ih interpretiramo. Znači, to onda možemo opet, vraćamo se na rađenje nauke s tim modelima. I to je, ja mislim da je to razlog zašto su ti modeli, zašto je taj model postao toliko popularan i onda su ga koristili za raznorazne primene, za predlaganje mogućih lekova za koronavirus, koristili su ga za detektovanje lažnih vesti na Twitteru, koristili su ga u raznim oblastima biomedicine, znači recimo grafovi pacijenata, koji pacijenti su povezani međusobno u različitim načinima. Korišćeni su u samovozećim automobilima da predviđaju kako će se kretati drugi agenti u saobraćaju, pošto to je isto jako važan problem koje vozilo mora da predvidi ako je samovozeće. To me baš zapravo zanimalo kad si rekao dobili ste mogućnost da modelirate i još jedan dodatni fenomen, da je to zapravo razlog zašto je rad na neki način eksplodirao, se mogao primijeniti u jako puno različitih situacija. Znači bio je vrlo primjenjiv jer je bio tad kao neka zlatna sredina između uprosječavanja i računanja celih vektora po ivicama, što je naravno jače. Što je graf je puno kompleksnija stvar. I za neke stvari poput fizike je neophodno jer mi računamo sile između čestica, je li tako? Ali da, znači generalno govoreći je ta vrsta pristupa, ta neka u sredini. Takođe se potrefilo da sam ga radio u Montrealu sa ljudima koji su izmislili te neke verzije attentiona u prethodnim godinama. Znači, bila je dobra kolekcija autora koji su to mogli onda ispromovisati u naučnoj zajednici. I takođe desilo se u isto vreme kada su transformeri izašli i tada je bilo vrlo aktuelno razmišljati o attentionu generalno. Tako da, ono, a perfect storm se desio u tom momentu i eto, tako, 5 godina kasnije. To je zapravo desilo pre nedelju dana. Eto, uhvatili smo se u pravom momentu, eto, prešli smo 10.000 citata. Vidio sam baš, da. Ali eto, tako se desilo. To nije, objektivno gledano, to nije rad na koji sam ja najponosniji. Ja sam, recimo, na ovaj matematički rad daleko više ponosan u smislu koliko je truda bilo potrebno da se dođe od tako nečega. Ovo je bio moj prvi rad iz grafovskog mašinskog učenja i mnoge stvari nisam radio kako treba. Mnoge stvari sam radio pogrešno u smislu organizacije rada i kako ga promovisati i tako dalje. Bio sam dosta tih na društvenim mrežama da promovišem taj rad. A možda je trebalo više da ga promovišem. Pa, ali da, znači, koliko više? To je sad pitanje. Pa mislim, gledaj, u znanosti, mislim da si ovo dobro rekao, bitno je vrijeme i mjesto. Znači, trenutak je jako bitan, ali da. Spominješ rad iz Nature-a, pa vidjet ćeš za 5 godina. Možda će on biti citiraniji od ovoga, to zapravo ne znam. Nije nemoguće, da. Ali samo hoću da kažem da, znači, taj rad je postigao nešto zato što je bio dovoljno elegantan u pravom momentu da bude interesantan tim vrlo različitim istraživačkim grupama kojima je trebalo nešto da mogu interpretabilno da uče na grafovima. I to se potrefilo kao prava stvar. Da. Završeno je jednom light storm. Spominjao si Kahnemana i Thinking Fast and Slow. Što čitaš? U slobodno vrijeme. Da, u slobodno vrijeme. Imaš neku preporuku, dobro. Pa, imao bih zapravo neke preporuke šta mi se, za jednog autora recimo, koji mi se mnogo dopada. Mnogo čitam Bill Brysona, ne znam da li si imao priliku da ga čitaš. On je napisao neke knjige tipa Kratka istorija bez malo svačega, Short History of Nearly Everything, gde to je u suštini jedan tour de force po tome kako se razvijao naučni metod, kako smo se mi razvijali kao ljudi kroz godine. I tu ima dosta interesantnih priča, ne samo o neverovatnim stvarima koje smo otkrili u nauci, nego takođe i neke interesantne kontroverze između naučnika, kako je jedan naučnik morao da čeka da drugi umre, da bi onda uzeo i objavio njegove rezultate i tako dalje. Mislim, interesantne priče samo o razvoju nauke. To je interesantno. Tu knjigu mi je preporučio moj profesor sociologije u srednjoj školi. Jer sam tada... On je... Mentor, rekao je, moraš pričati kada umrem pa da možeš objaviti, ne. To što ne. Nije bilo zbog toga, nego je bilo više... On je volio da preporučuje knjige nama, koji smo bili njegovi učenici.
I kako nam je preporučio knjige? Pitao nas je šta volimo da čitamo, ali šta generalno uživamo, i onda nam je dao nešto što je potpuno suprotno od čega će da nam se možda potencijalno zagadi. To mislim, ne da nam se zagadi, nego da vidimo da postoji, sve ima i neku drugu stranu, da ne treba sve idealizovati. Recimo, jedan moj drugar iz odeljenja je rekao da mnogo voli naučnu fantastiku. I on je rekao, ok, sad ću da ti dam 5 knjiga iz naučne fantastike, sve su nemilosrdno dosadne, ali su sve naučna fantastika. Pa eto, da vidimo koliko ti se to dopada. Ja sam rekao, mnogo me impresionira nauka, ono, čitao bih naučne radove, i rekao, ok, čitao bih naučne radove. Evo, pročitaj ovo od Billa Brysona i vidjet ćeš koliko su naučnici zapravo, da sad ne koristim, da ne koristim loše termine na podcastu, ali ono, koliko su zapravo neprijateljski prema jednim drugim, znaju da budu, koliko ima sujete i tako toga. Tako da, to je bila nekako interesantno štivo u tom pogledu i jako korisno za pročitati u to vreme, a sada čitam neke druge njegove knjige. Nedavno je napisao knjigu The Body, gde opisuje ljudsko telo na različitim nivoima organizacije, i opet misliš da znaš mnogo o nekoj temi, onda pročitaš takvu knjigu i vidiš da zaista ne znaš. A zaista je dobro napisana knjiga, u smislu gripping je, znači ono, stranice se same vrte. Na toj razini nekih različitih skala, nedavno sam baš čitao, mislim da se Jeffrey West zove čovjek, knjiga se zove Scale, pa bi svakako nju preporučio, pokušava vidjeti koji su to neki mehanizmi koji se ponavljaju na različitim skalama, dakle od krvožilnog sustava pa do funkcioniranja gradova. Dakle, u nekom smislu postoje velike prometnice, male prometnice, još manje prometnice, njima putuje neka informacija, kako putuje ta informacija, što zapravo možemo zaključivati o tome kad prelazimo sa te neke najmanje skale na najvišu, da. U tom smislu kao i body od Brysona, samo sasvim malo drugačije. Tako. Super, hvala ti puno. Imaš možda neku poruku za kraj? Pa, možda bih rekao jedno... Kako da ljudi koji žele doći u DeepMind? Kako da dođu u DeepMind? Evo, to je nekako, da. Zapravo, to se dobro uklapa. Ne znam da li... Priznajem da se nismo dogovarali ništa pre ovog podcasta, znači ovo je... Ali zaista si mi dobro namestio sa ovim, znači baš sam tako neku poruku htio da napravim. Znači nije kako doći u DeepMind, ali... Kako ja trenutno doživljavam, znači recimo kako izgledaju studije na našim prostorima i kako se to poredi recimo s nečim što ima na Cambridgeu, donekle u vidu prilika koje nude takva mesta za recimo zapošljenje u firmi kao što je DeepMind. Jedna stvar koju sam ja sam kad sam otišao u Englesku, ja sam očekivao kule i gradove što se tiče znanja koje ću tamo da steknem, ali ja zapravo nisam stekao toliko mnogo znanja koje je različito od nečega što se kod nas može naučiti na osnovnim studijama. Znači, naši univerziteti po tom pogledu jesu vrlo kompetitivni. Ono što je različito je što od početka smo okruženi ljudima koji su ili trenutni lideri u toj oblasti ili budući lideri u toj oblasti, i tu su firme koje dolaze na te job fairove i bukvalno nas obasipaju ponudama, i mi se osjećamo kao da nam te ponude pripadaju, imamo hrabrost da jurimo te ponude. Dok neko, mislim, to sam stalno imao priliku da vidim kada sam pričao sa našim studentima, ja sam mentorisao dosta naših studenta takođe, iz celog regiona, ne samo iz Beograda. Znači, šta se često dešava, da student kaže, ono, ja sam nekako skupio hrabrosti da vam pošaljem mail, ali ono, nisam uopšte očekivao da ćete da mi odgovorite i tako dalje, i tako dalje, ono, ne znam šta ja tražim da vama šaljem mail. Znači, to je prvi korak u mindsetu koji moramo da promenimo. Znači, mi mislimo da mi moramo nešto negde da se dokažemo, da bismo mi krenuli da stupimo u kontakt s nekim, da bismo jurili neku priliku. A šta se zapravo dešava? U većini slučajeva, ako smo zaista zainteresovani za nešto i krenemo da stupimo u kontakt sa osobom koja je to izmislila, recimo, koja je neki istraživač, želeli bismo možda nešto da pričamo s njima ili da radimo s njima, jako često iznenadili bi se koliko često ljudi odgovaraju na te cold emailove. Pa ja sam otišao u Montreal i napisao taj naučni rad, jer sam napisao cold email Benjiju, kada nisam imao nijedan objavljen naučni rad, nego sam samo imao neku ideju u glavi i rekao sam, ajde, probam pa šta bude. Znači, to je jedna, možda bude jedna glavna razlika između studenta negde u Englesku i prosječnog studenta na našim prostorima. Daleko je manja motivacija da se nešto negde pošalje, samo zato da vidimo da li možda uspe. Znači, to je taj neki klik. A šta se često ispostavi, da studenti iz naših prostora su daleko kompetentniji za neke od tih stvari, ali nemaju to samopouzdanje da to pokažu. Znači, ono što bih ja možda rekao kao glavnu poruku jeste, sigurno jako veliki udeo nas ima sposobnost da se recimo zaposle u DeepMindu. Imao sam tu čast da neki od mojih kolega koji nisu otišli u inostranstvo, da im pomognem, i oni su dobili zapravo posao u DeepMindu, ili da objavim neke naučne radove sa njima na top konferencijama. Sve je to bilo urađeno. I sve su to bili ljudi koji u početku nisu verovali da tako nešto mogu da urade. Znači, ono što je cilj,
nećete doći do tog nivoa ako stalno mislite da niste na tom nivou. Znači, jedini način da dođete do tog nivoa je da direktno komunicirate s tim ljudima, da probate da se direktno usavršavate i da mnogo puta, što se kaže, fail fast. Znači, što pre napravite neku grešku, to će se brzo da se deši da više nećete da je ponovite. Znači, šaljite radove na šta god vam padne napad, dobijete neku recenziju, probate to, popravite i tako dalje. Tako se uči, tako se razvija jedan naučnik konkretno. Apsolutno, odlično. Ne, ovo si prekrasno rekao, ono, moje iskustvo, ako pošalješ mail Nobelovcu, sigurno ćeš dobiti odgovor. To uopće nije upitno. Dakle, hvala ti puno. Vidimo se, nadam se, za 5 godina, pa ćemo komentirati nečiju rad, uspoređivati broj citata sa prethodnim radom, da vidimo kud to ide. Ono, pazi, imaš jedno ni citiranijih radova, recimo ono Mathematical Theory of Communications, to je na 50.000. Dakle, gle, imaš još puno za uhvatiti, tako da to ima puno do toga. Hvala ti, vidimo se. Ljudi, kao što je Petar rekao, budite hrabri, budite samopouzdani i onda samo nebo je granica, jel? Tako da, to je to. Vidimo se, bok. Hvala puno, pozdrav.